Aleksej Ćirilica po ko zna koji put ukazuje nam se šansa da obnovimo američko-srpsko prijateljstvo. Očigledno da se radi o novoj američkoj inicijativi. Ovde u regionu u Skoplju je James O'Brien. Mi ga znamo kao jednog kreatora Dejtonskog sporazuma, najbližeg saradnika Madeleine Albright, u Rambujeu. Znamo da je prvi Amerikanac koji je došao u Beograd posle pada Miloševića, kad je već ambasada bila zapaljena. Tek posle došao je William Montgomery. Dugo je van ovih prostora, jednu godinu dana ponovo u igri. Sećamo se kada je došao u Beograd, on je rekao, pa nismo mi vas bombardovali da bi Kosovo bilo nezavisno. Posle svega ispostavili da su nas upravo zato bombardovali. Evo, gospodine Davidiću, ti si se sticajem okolnosti našao u Ujedinjenim nacijama, bio si stručnjak za razoružanje, znao si sve važne ljude onog vremena i pokušavao si prijateljima u Beogradu da skreneš pažnju šta Amerika traži od nas, da li to može da se ostvari. Nekad si nailazio na podršku, nekad na razumevanje, nekad na nerazumevanje. Onda si s američkim autom na dan bombardovanja došao u Beograd. Posle 5. oktobra bio si ministar odbrane. Sad je izašla jedna tvoja knjiga koja govori o praistoriji ovih američko-srpskih odnosa. Govori se da nisu oni odmah Srbe stavili na crnu listu. Ti si slao vapaje u Beograd, dolazio si ovde, pokušavao da razgovaraš s ljudima. Zašto su te propuštene šanse iza nas? Šta možemo mi sad uraditi? Pa ja zaista ne znam zašto smo propustili puno takvih šansi, ali potpuno si u pravu. Šanse su postojale i ja zastupam mišljenje da Amerikanci nisu bili protiv nas kako neki žele da predstave još od kosovskog boja, iako u to vreme nisu postojali, ali otprilike se zauzima stav da su Amerikanci protiv nas bili večno i da i dalje nastavljaju. Jeste da smo mi imali određene negativne periode u našim odnosima, ali u osnovi, ako pogledaš, mi imamo jedan saveznički odnos sa Amerikancima i ja i dalje zastupam tezu ili mišljenje da ukoliko znamo da dobro protumačimo njihove interese i njihove stavove, možemo da nađemo zajednički jezik i da unapredimo taj odnos. Ja mislim da su u toj knjizi koju je izdao Čigoja Štampa i on sad, mogu da kažem, priprema drugo izdanje toga. Objavljen je i Fetun u politici koji je naišao na veliko interesovanje. Jeste, i on priprema sada novo izdanje ove knjige, gde sam opisao neke konkretne primere pokušaja Amerikanaca da komuniciraju sa nama, da nam ukažu na prednosti onoga šta su oni predlagali, ali iz nekog razloga kod nas nije bilo razumevanja da se ti pokušaj iskoriste u našem interesu. Ja ću se vratiti malo unazad. Nisam o tome pisao u knjizi jer se nije to odnosilo na ono što sam ja radio i čime sam se bavio, ali recimo naša velika nesreća je u tome što nismo shvatili značaj rušenja Berlinskog zida ili pada Berlinskog zida. Evo, ja sam sticajem okolnosti u Hoover institutu u Stanfordu naišao na jednu belešku jednog našeg čoveka koji je direktor IBM, to je najveća kompjuterska firma. Sticajem okolnosti, on se našao na dan pada Berlinskog zida na Zlatiboru, na ručku sa Slobodanom Miloševićem. I on njega pita, da li vi shvatate epohalni značaj ovog događaja? Milošević je rekao, ostaće kao što je bilo. Očigledno da on taj test nije položio i taj čovjek je to poslao i centralicije i raznim institutima i tako da sam ja to našao na Hoover institutu. Očigledno da ne samo on, nego mnogi naši ljudi, intelektualci, akademici nisu shvatali da dolazi potpuno novo doba. Apsolutno, tu si 100% u pravu, iako ja nisam bio direktno uključen u to. Naravno, znao sam puno tih stvari, reći ću nešto što će možda neke iznenaditi, ali evo, nisam pisao o tome u ovoj knjizi, ali evo, prilika je da to sada kažem. Amerikanci su na izvestan način planirali Miloševića da povede
jeli, da bude na čelu te Jugoslavije i ne bi je rušili, da je on shvatio taj trenutak i da se uklopio. I oni su očeli da trenutno da Srbin mora da bude na čelu te zemlje. I tad se pojavio ideja u Americi da se ta zemlja zove SRJ, Savezna Republika Jugoslavije, kao što je Nemačka. Da. I kasnije, kad budu ratovi, kad bude ona krnja Jugoslavije, kad budu ostali Srbija i Crna Gora, Milošević će se setiti i Žavljačkim ustavom napraviti SRJ, Saveznu Republiku Jugoslaviju. On je mogao cijelu teritoriju, ali oni su zajedno s vojskom branili komunizam, a ne Jugoslaviju koja je mogla se odbraniti. Pa upravo je to, ali propuštena šansa. Evo, nećemo da ulazimo dublje u tu priču, ali mi smo imali veliku šansu da u stvari Srbija stane na čelo uz podršku Amerike i drugih zapadnih zemalja, na čelo te Jugoslavije, rekonstruisane na način koji je odgovarao tim prilikama. Ali bi vođstvo imala Srbija i to političko rukovodstvo koje je bilo u Srbiji. Jer u jednom datom trenutku Milošević je doživao veliku podršku u Americi, naročito posle Dejtonskog sporazuma. To je bilo već malo kasno. Ali i tada je postojala... Tada je bio princ Balkana, faktor jeste, mira i stabilnost. Jeste. Ali igrao je samo jedno leto. Pa igrao je samo jedno leto i vidiš, Amerikanci su, to je jedna dobra strana, oni su kočili Albance na Kosovu da pokrenu oružanu akciju i nisu se slagali sa time. Smatrali su da treba prvo benefits, kako se kaže, ili koristi Dejtonskog sporazuma da se primene u praksi, pa onda da se pokrene pitanje Kosova. Međutim, Nemci su radili koliko iza leđa, koliko direktno i Clinton je bio jako ljut na njih. Ja sam o tome pisao u knjizi i zamerao im je, ali je očigledno da oni nisu baš obraćali pažnju i da su radili u tom pravcu. Dok su Nemci vodili OVK, to je bila teroristička organizacija. Kad su na čelo OVK postavili Tačija i kad se Holbrook u Juniku, Holbrook i Christopher Hill, kad su se videli sa naoružanim borcima OVK, postali su borci za slobodu. Pa jeste, ali Holbrook se branio, iako ja ne verujem u tu odbranu, da je njemu bilo podmetnuto, da je on išao na sastanak sa civilnim rukovodstvom, ali da se tamo našao i neko iz oružanih snaga i da on nije mogao. Ali svejedno, ta šansa nije bila iskorišćena i to sad je istorija. I evo, Miša će sigurno, koji zna o tome više, reći. Ali ono na što bi se ja sada fokusirao, to je šta dalje, kako ići dalje. Činjenica je da Amerika vodi jednu, kako bih rekao, duplu politiku prema nama. Mi vidimo znake saradnje i spremnosti da razvijamo odnose sa njima, ali istovremeno oni po inerciji, ono što su radili svih ovih godina od, naravno, one agresije koje su oni predvodili na nas 99. godine, da oni rade neke stvari koje nisu u našem interesu. Međutim, moj pristup, s obzirom da sam bio toliko godina u diplomatiji, nije da lupnem pesnicom o sto i da kažem neću sa vama da razgovaram. Naprotiv, ja bi nastavio te odnose je samo iz razgovora i razvijanja dobrih odnosa i pokušaja da se Amerika i ekonomski involvira u Srbiju, mi možemo da nađemo neko rešenje. Ali mi moramo istovremeno da odolevamo ovim pritiscima iz Evropske unije, na kraju krajeva iz Amerike, oko priznanja Kosova. Ja mislim da je to sada svima jasno da tog priznanja neće biti. Oni ga i ne traže u formalnom smislu. Oni hoće neke mere koje bi možda mogle da se tumače kao neka vrsta indirektnog priznanja, ali i tu treba balansirati. Međutim, zašto ja govorim o Americi kao našoj, nadam se da to neće naići na neke kritike drugih analitičara, kao naša budućnost. Pogledaj šta se dešava u svetu. Ja u mojoj profesionalnoj karijeri bavio sam se pitanjima bezbednosti i razoružanja, pa ne samo u profesionalnoj karijeri, nego i u životu, nisam video situaciju tako tešku, opterečenu problemima i opasnostima za svetski mir kao što je to danas. Pogledaj koliko imaš sukoba, aktivan rat u Ukrajini, na Srednjem istoku, Crveno more, tenzije oko Tajvana i još da ih pobrojim. Ali interesantno je da u svim tim sukobima, potencijalnim žarištima, glavni imenitelj je SAD, Amerika. I od nje će zavisiti u kom pravcu će se stvari kretati. Ja se nadam da se neće izroditi neki novi sukob, jer iskreno rečeno sukob koji bi involvirao
novi sukob Rusiju ili Kinu, on bi doveo do globalnog rata, neću da kažem nuklearnog, ali bi, mislim, došlo i do nuklearnog rata. E sada, mi moramo u našoj, nije to spoljna politika, nego se radi o našim nacionalnim interesima. Ja sam... Ne, ovdje se govori crvene linije, četiri stuba naše spoljne politike. Ti si za to da se odrede naši interesi, a ne stubovi. Upravo to. Evo, ja sam identifikao pet oblasti na kojima mi treba da radimo. Jedan je, i odmah vrlo kratko ću obrazložiti, Kina, Rusija, pokret nesvrstanih, Evropska unija i Amerika. Ova prva tri, jeli, Kina, Rusija i pokret nesvrstani, to su elementi koji treba da nam čuvaju leđa, ako mogu tako da kažem. Ali budućnost treba da gradimo u saradnji sa Evropskom unijom i sa Amerikom. Sa Evropskom unijom u onoj meri ukoliko nam ona dozvoljava. Jer pa, nemoj da se varamo. Oni hoće priznanje Kosova. Mi to ne damo i onda oni sad traže neke druge elemente. Recimo, Evropska unija, ti imaš politički, ekonomski i bezbednosni aspekt. Mi možemo politički da sarađujemo u onoj meri ukoliko oni hoće da prihvate da nije u našem interesu dovedemo sankcije Rusiji. Ekonomski jeste, evo sada neki novi modaliteti da se ekonomska saradnja odvija sa svim zemljama Balkana, bez obzira da li one uđu u Evropsku uniju ili ne. Bezbednosna, to znači NATO. I oni traže da uđeš prvo u NATO, pa onda da uđeš u Evropsku uniju. To je, ja mislim, precrtano i to ne dolazi u obzir za nas. Ali mi ćemo gurati i dalje sa Evropskom unijom. Ja sam za to da nikada ne kažemo mi nećemo sa njima. Ali objektivno gledajući ono što oni rade, ukazuje na to da taj postupak je spor. Ja ću samo da iznesem jednu stvar koja mene lično kao pojedinca, ne kao analitičara ili bivšeg diplomata, iritira do zla Boga. Evo recimo sada Albanci pokušavaju da ukinu platni promet. I naravno, evo Vučić razgovara dole u Skoplju sa merodavnim faktorima i nadam se da će se izbeći ta teška situacija. Ali Petar Stano iz Evropske unije daje izjavu onu standardnu koju Borelj stalno iznosi. I on je rekao da mi smo svesni toga i razgovaramo o tome i pozivamo obe strane da se suzdrže od neprimerenih mera. Pa koje su to neprimerene mere koje Srbija sada tu radi? Srbija radi neprimerenu meru što se buni protiv toga i traži od zapadnih zemalja da to ne dozvole. Ali to je Evropska unija, možemo pričamo o tome čitavu ovu emisiju, ali onaj peti element, to su Sjedinjene Američke Države. Zašto se ja zalažem za dobru saradnju i razvijanje dobrih odnosa? Zbog toga što je Amerika relevantna na terenu, ne samo kod nas, u našoj zemlji, u pogledu Kosova. Ona je relevantna i svugde drugde, ali kod nas je to posebno bitno. Jer sa kime ćemo mi da pregovaramo kako da rešimo to pitanje? Nećemo pregovarati sa Kinom, nećemo pregovarati sa Rusijom. Oni će nas podržati u Savetu bezbednosti u pogledu ulaska Kosova u Ujedinjene nacije i možda u druge organizacije. Ali sa Amerikancima koji tamo gospodare na terenu, to je faktor sa kojima treba održavati dobre odnose i kroz te dobre odnose pokušati da utičemo na njih da prihvate i naše interese. A postoje neki, izgleda, neke indikacije da Amerikanci, to je suviše smelo reći, možda razmišljaju u nekom pravcu koji bi zadovoljio više naše interese nego što su oni do sada hteli. Prema tome, da zaključim, Amerika je neophodan partner i zasnivam to na dva momenta. Jedan je što su oni odlučujući faktor ne samo u rešavanju konfliktnih situacija u svetu, nego ovdje i kod nas. I drugi element je taj što mi moramo, kako bih rekao, da se izborimo za bolje odnose sa njima zbog toga što iz toga možemo da izvučemo i veću korist i zbog toga što naš istorijat odnosa je takav da pretežu pozitivne strane u tim odnosima u odnosu na negativne. I mi sad unapređenjem ovih odnosa treba da neutrališemo te negativne, iako mogu da ti kažem, ja nikada neću zvati
vojnu intervenciju 99. godine, ne znam kako se zove, vazdušna intervencija, to je bila agresija. Humanitarna. Sve je bilo drugčije, sve je bilo drugo, samo ne humanitarno, i to je bila agresija. I ja to neću da zaboravim, iako ja imam dobre odnose s Amerikanci. I odmah mogu da ti kažem, mi imamo puno sličnosti s američkim narodom. Ja neću da kažem da imamo sa administracijama. Tu imam, sa nekima smo imali bolje, sa nekima lošije. Sa ovima sada imamo ovakav odnos, ali očigledno da dolaze znaci iz Vašingtona da oni hoće da unaprede odnose sa nama i političke i bezbednosne. Sad vidjet ćemo kako je te bezbednosti ne ulaskom u NATO, ali saradnje zašto da ne, i povrh svega ekonomske. To je ono što mi treba da iskoristimo i to je pravac koji treba da idemo. Evo, ti si došao posle 5. oktobra, sticaj okolnosti, posle se ministar odbrane, i ta si bio iznenađen među tim liderima DOS-a, imao si koji su radili za Francuze, za Engleze, za Nemce. Ti si pitao, ima li neko da radi za Amerikance? Nažalost, posle 5. oktobra nisi našao ni jednog. Potpuno si u pravu, mislim, ti si dosta dobro informisan. Pa, znaš kako, u javnosti, s obzirom da sam ja došao iz Amerike, ja sam došao iz Njujorka, iz Ujedinjenih nacija, ovdje je postao neki imidž o meni, ovo je američki čovjek, on radi za Ameriku. Mislio da si ti američki špijun, CIA. I onda, evo, to ti je taj Amerikanac. Čekaj, oni tebe ureka, a evo ga, imamo Amerikanac. Da, da, imamo Amerikanac, ovi drugi su se onda raspodelili da rade za druge službe. Ali se ispostavilo da nije baš tako bilo da sam ja radio za Amerikance, ali sam svakako cenio i sarađivao s Amerikancima. I mogu da ti kažem, u pogledu reforme vojske, da sam imao snažnu podršku Amerikanaca upravo zbog toga što su cenili moju stručnost. Ambasador Polt je u to vreme bio na tom mestu i on, ja sam se sprijateljio s njim, i on je apsolutno uvažavao ono što sam mu ja rekao na bazi stručnosti koju sam ja imao, i onda je on ubeđivao Pentagon da prihvate način reforme koje smo mi pokušali da sprovedemo, koji je bio u našem interesu, a nije bilo ono seci, dok neko drugi nije. Evo, ovdje su optuživali Borisa Tadića, Vuka Jeremića za topljenje srpskih tenkova, da je ta reforma vojske zapravo bila razoružavanje Srbije posle ovih ratova 90. Ali ako je neko pretopio srpske tenkove, to si bio ti i odgovoran si za 200. A ovi što su pretopili 1000, neka oni odgovaraju za 1000. Pa dobro, ajde da objasnimo tih 200. Ja sam sa generalštabom razgovarao i o tome. I mi smo imali prema nekim sporazumima iz Firence pravo. To je bio sporazum koji je opredeljivao koliko koja država, novostvorena država iz bivše Jugoslavije, može da ima oružja i vojne snage. Mi smo mogli da imamo 1200 tenkova. Međutim, kad sam ja obilazio te baze gdje su bili tenkovi, oni su stajali na ledini, rđali su tamo, nisu bili u ni u kakvom stanju da mogu da se iskoriste, čak ni da se oprave. Nismo imali to sredstva. I pitao se generala Krgu šta da im radim. Da, da, sa Krgom sam ja razgovarao i došli smo do zaključka da mi smo imali, kako bih rekao, izdatke. Tu su morali da se drži vojska, da se to čuva, da se obezbeđuje. Iako je to bilo starog vođe. I kad smo brojali i prebrojavali i gledali svaki tenk, došli do zaključka da je 200 njih zarđalo i da ne može ni za šta drugo sem za starog vođe. I da će nam pomoći ukoliko to mi eliminišemo iz naših vojnih redova i sredstava. Šta je posle bilo, to je druga stvar. Ali mi smo hteli, ja moram da kažem... Ti si htio da se to pretopi u starog, vođe se kupe novo oružje. Tako je, tako je. A onda je Dinkić rekao, to je narodna imovina, to nije vojna imovina, to je moje. Ja ne bih o njemu da pričam, ali u stvari vojna imovina je vredila 3 milijarde dolara. Ja sam računao, kad sam došao kao ministar odbrane, ja sam rekao, moj program je da napravimo manju vojsku, da napravimo bolje plaćenu i bolje naoružanu. Kako? Prodajem vojne imovine 3 milijarde. I počeo sam da prodajem, međutim, tu sam se sukobio sa
ministrom financija koji je rekao grešiš, to nije vojna imovina, to je državna imovina i ja ću da dovedem čoveka koji će prodavati državnu imovinu za potrebe države. Tako da, u stvari, mi smo od jedan puta počeli da sečemo i nismo imali s čime da plaćamo vojsku. Ali mi nećemo verovatno o tome pričati, ali obnavljanje služenja vojnog roka. Ja sam sa time imao vrlo negativna iskustva. Mi nismo imali pare da plaćamo deci putne troškove, nego su roditelji u to vreme... O svom trošku se išlo u vojsku. Da, pa išlo se u vojsku, se išlo, pa se posle prešlo se na neke besmislice, civilno služenje, služenje u pozorištima, u ne znam, idim i dođim. Na gej paradi najviše. Da, ali dobro, to je druga stvar. U svakom slučaju, bilo je to teško vreme s koga smo izašli, ali su bile i propuštene prilike, jer ja mislim da su se pojedinci iz DOS-a, ja namerno kažem pojedinci, pošto je bilo, ja sam imao punu podršku Koštunice za jačanje vojske. I on me je na kraj krajeva pitao od koga smo mi kupovali, koje je naše naoružanje, od koje zemlje. Ja sam rekao od Rusije. I on mi je rekao u jednom trenutku imamo u rezervi 300 miliona od Džerdapa, potražimo od Rusije, idi u Moskvu, dogovori sa njima da obnove naše avione, tenkove i sve šta možeš da dobiješ od njih. I ja odem tamo, napravim sporazum, međutim, ministar financija kaže ne može to da se upotrebi za to, nego za nešto drugo. I tako je taj pokušaj obnavljanja vojske propao u tom trenutku, jer se smatralo od strane pojedini partija DOS-a da to nama ne treba, da mi sada idemo u pravcu NATO-a, da idemo u Evropsku uniju. Da će NATO nas brani, nama vojska ne treba. Da, otprilike to i tu smo se sapleli, zbog toga sam ja morao da odem sa tog mesta. Ali da se vratimo mi na sadašnju situaciju, to je prošlost. Iz te prošlosti samo da izvučemo korisne zaključke za budućnost. Sada se ukazuje jedinstvena prilika da možda anuliramo sve one negativne stvari koje su se dešavale u prošlosti. Okrenimo se u ovih pet pravaca naših nacionalnih interesa. Držimo se za određene stvari Kine, za određene stvari Rusije, pokreta nesvrstanih. To je bila velika greška što smo prihvatili da izađemo iz tog pokreta pod pritiskom zapadnih snaga, ali gradimo odnose sa Evropskom unijom u onoj meri ukoliko nam oni to dozvoljavaju, ukoliko su fair. A ne da izjavljuju da se i mi držimo, da se suzdržavamo i jedni i drugi od čega. I sa Amerikancima, jer pogledaj, u svim ovim zbivanjima u svetu oni imaju ključnu ulogu. Ne kažem pozitivnu, u mnogim od njih imaju negativnu ulogu, ali sve jedno, oni su odlučujući faktor, oni će biti odlučujući faktor na terenu i u Kosovu. Ne možeš ti da, ponovim opet to što sam rekao, da lupneš pesnicom o sto i da kažeš oni su zli, oni su loši, mi nećemo sa njima, moraš da razgovaraš. Pa evo ja ću ti navesti jedan primjer, Madeleine Albright, koja je oličenje svih mogućih zala koji su se dešavali kod nas. Ja sam u Ujedinjenim nacijama sarađivao sa njom i po nekim pitanjima iz oblasti razoružanja, gde sam imao čvrste argumente, ja sam uspeo nju da ubedim da ona prihvati to. Iz čega zaključujem, ako je ona prihvatala, doduše nije se ticalo Kosova i njenih interesa tamo, nego se ticalo međunarodnog mira i bezbednosti, onda možeš da sedneš sa Amerikancima i da razgovaraš. Bez obzira na stavove ovog sadašnjeg ambasadora ovde, koji je izdao i ima njegova biografija u kojoj baš nije pisao mnogo pozitivno Srbima, ja mislim da s njim može da se razgovara, ali isto tako može i u Vašingtonu. To je pravac i to je moja preporuka na bazi, šta ja znam, 40 godina radnog iskustva i 80 i toliko godina života. Mišo, kako da od neprijatelja napravimo prijatelja? Je to moguće? Kako beše ono, nije lako biti američki neprijatelj, ali još teže biti američki prijatelj. To je Kissinger rekao. Pa, rekli su mnogi drugi, od Norijege do Sadama Huseina. Znamo kako su završavali američki prijatelji, zaključno sa Slobodanom Miloševićem, koji je bio njihov favorit.
Šalim se malo, naravno, uz svo poštovanje prema... Mislim, ajde da vratimo na ono što je najvažnije iz cele ove priče, dakle, da se nastavim na uvaženog i ministra i ambasadora. Ta knjiga je vrlo važno, jedno svedočenje. Čovjek možda se složi, ne složi sa njim, ali je prosto strašno bitno da ljudi koji su imali takvo iskustvo i konačno privilegiju da budu u raznim situacijama gde vide prosto kako ljudi ti koji odlučuju često o našim sudbinama ili o globalnim dešavanjima u svetu razmišljaju i odlučuju kako mogu da se plate. Mi smo recimo imali prošle godine na institutu jako lepo predavanje Nebojše Čovića, dakle onako kroz istoriju gdje on između ostalog dao jednu lepu ekskluzivnu informaciju kako su posle 95. godine, bukvalno dogovor sa Holbrookom je bio, da bi se, sećaju se ljudi, ono čuveno evropsko prvenstvo u košarci gdje smo mi osvojili i tako dalje, ali da bi uopšte mogli da se vratimo u međunarodne organizacije, bila su neka sredstva blokirana u Americi, kaže, mi smo s njim rešili 10% i tako dalje. Tako da s Amerikancima čini mi se najbolje taj argument, ako nađete direktno čoveka s kojim možete raditi, da se malo našali. Druga stvar koja je zanimljiva, vidimo da su prošla vremena kad smo citirali Webera, protestantski duh kod nas i tako dalje, nekako. Sad se opet vraćamo na to ljudi koji se bave, da kažem, geopolitičkim priređenjem ovog prostora, imaju tu ideju o berlinskom procesu, sećamo se, to je nemačka priča, a američka priča je otvoreni Balkan. I kao što vidimo i mi, kao i velika većina ovdje ljudi, sve više prihvatamo otvoreni Balkan, koji je, naravno, ja malo se šalim, ali ima vrlo konkretnih stvari koje su dobre tu. Leto sam išao kod Crne Gore, Albanije, Makedonije, prošao to gde zaista bez pasoša prolazite, što jeste velika stvar za ovom prostoru. Neki bi rekli da je opet to substitucija za evropske integracije od kojih se odustalo. Što vrlo zanimljivo je diskurs našeg predsjednika, ako pogleda čovjek kampanju, mislim da je ovo prva kampanja u kojoj nijednom jedinom reču nije pomenuo evropske integracije. Naravno, sad kad prođu izbori, onda se nastavlja s tim, ode se pa ono, ali suštinski, mislim da je ova kampanja jako bitna i da je on zbog toga i dobio 4-6 i kusur posto, dakle, jer je preuzeo potpuni diskurs takozvane nacionalne opozicije, odnosno desnice, koju među onom nestala, i gde je vrlo jasno pričao stvari koje bi, ne znam, i ja potpisao, iako, kao što znate, imam određene rezerve prema tome kako funkcioniše unutrašnje politike, to je bilo fantastično, dakle, u smislu podižemo natalitet, vraćamo naše ljude iz inostranstva, obnavljamo vojsku, topla kampanja, a na ovoj drugoj strani otvorite, ne znam, da ne pominje i mene, i kaže, tamo je Crna Hronika, ovdje danas i tako dalje. Prosto ljudima treba i nada i slične stvari. Evo se vratimo na ono gdje smo i gdje, šta je suštinski nas problem s Amerikancima, to je opet uvek pominjano i 100 puta ova emisija, nije zgore zaboraviti, ne podsjetiti se. Ona čuvena scena iz Daytona, dakle, sećate se, koju opisuje Momo Bulatović, pokojni, kad posle svega Milošević se vraća na ovu priču. Mi smo uvijek bili prijatelji, ovo je sve niz nesporazuma i daje čuveni prazan papir, dakle, Holbrooku i Warrenu Christopheru, dakle, ali i Holbrook, ja mislim, isto bio s njim kao glavni pregovarač ovim Bulatoviću, ovim vraća i kaže, ali vi ne razumete, nije poenta da ja vama sad napišem, nego da vi uvek radite to što mi tražim. I tu je sad problem. Dakle, kako izmeriti ono što možete da date i ono što ne smete da date? A šta ne smemo da damo, ja se bojim da je to u ovom trenutku, nastavno sad dešavanje na terenu na Kosovu, gdje se ubrzava proces, vrlo nepovoljno po nas, o tome je govorio i uvaženi ambasador Davinić, dakle, ovo sa platnim prometom je ozbiljan. E sad, da li se Amerikancima u predvečerje izbora žuri da oni reše neki problem, očigodno Ukrajinu neće moći da reše, neće možda ni Izrael, da će oni nas prisiliti na nešto? Pa neosporno, ali mi to ne smemo da uradimo. Dakle, ono što je naravno... Ja mislim da ni oni ne očekuju bilo koju vrstu potpisivanja. To je, to je Nemcima, novo ime, neutralnost. Šta? Normalizacija. Pa, ono što se dešava zapravo na terenu od 2010. pa nadalje, a to je da mi korak po korak predajemo i zapravo zaokružava se ta državnost Kosova koja sad uključuje i izgon dinara, što direktno je problem za opstanak. A oni i evre imaju nelegalne, a kamoli dinar?
Pa dobro, ali ako vratimo na to, pazite, korak po korak. Međutim, su došle specijalne snage, dakle, kojima je bilo zabranjeno. Dakle, mi stalno imamo korak po korak stvari koje dolaze, a dogovorili smo da se ne... I sad je tu pitanje gde i kako i da li imamo stvari koje možemo se zaustaviti. Dakle, to je jedan kompleks problema, o tome se sad pregovara. A drugi, ja mislim, suštinski ozbiljan, ne samo za nas ovde, nego i za Mileta Dodika, jeste pitanje neutralnosti, odnosno članstva u vojnim savezima, što mislim da je Amerikancima najvažnije, dugoročno gledano na ovim prostorima. Ne znam, uzgred, jel znaju ljudi gde se nalazi kancelarija NATO pakta u Srbiji i u Beogradu? Ja mislim da to trebali pa, bi... A još o Milošeć u generalnom štabu. Pa u zgradi ministarstva odbrane. Dakle, skoro mi je bio neki novinar italijanski i ono, ja rekao, znate vi to? Kaže, nasmijao čovjek, jeste, ja sam bio danas tamo i bio sam u šoku da u Srbiji. Sad, pazite, mi imamo načelno... Ali, Mišo, svi oni koji su nas bombardovali, oni su kancelarije u našem generalštabu. Pa, znate šta, bitno je zbog... Ovo vraćam na prirodu odnosa našeg odnosa sa NATO. Mi, dakle, suštinski najveći oblik, najviši oblik vojne saradnje imamo sa NATO-om. To je neosporno, ne samo što su oni tamo i što velikim delom vode tu reformu vojske od 2000-te na ovamo. I s druge strane, naravno, postoje direktne stvari, dakle, zaštita srpskog stanovništva na Kosovu i Metohiji danas zavisi od dobre volje Amerikanaca, neosporno. Dakle, pre svega kao najvažnijih ovde, budućnost opstanka Srba u Republici Srpskoj, konačno naši odnosi vrlo složeni u Crnoj Gori i tako dalje. To je apsolutno tačno. Postoje naravno i oni nivoji nužnosti saradnje oko poplava, oko zaštite, od svih onih nivoji, da kažemo, ne direktne bezbednosti, ali bezbednosti od, ne znam, hemijskih i druge stvari i tako dalje. Međutim, crvena linija, dakle, na tom nivou bi zaista bila opstajanje u statusu vojne neutralnosti koji mi proklamovali smo od 2007. godine. Ja se zalažem za to da to uđe i u Ustav sutra, ali je vrlo bitno i zbog toga se ne sviđa prosto pozicija Srba i u Srbiji i u Republici Srpskoj, jer su oni brana za puno zaokruživanje bezbednosnog okvira ovde. I druga stvar je naravno neuveđenje sankcija Rusima. I ja verujem da će oko toga još intenzivniji pritisci biti. S druge strane, evo, da probam da kažem ljudima, mislim da je to jako bitno za nas. Ne samo zbog Kosova i zbog globalnih stvari, nego i zato što se taj svet menja dosta ozbiljno. Svet se menja u pravcu jednog novog hladnog rata. Postoje ovaj čuveni harvardski profesor, dakle Lindsay iz 2017. objavljena ta čuvena knjiga sad već Destined to War, dakle, predodređeni za rat ili mogu li Amerikanci i Kinezi da izbegnu novu Tukidideovu zamku. Tukidideova zamka, podsjetimo ljudi iz međunarodnih odnosa, je ona čuvena priča o tome kad se jedna sila velika polako opada, a druga velika kao izazivač podiže. I on i njegova ekipa su u toj laboratoriji radili 16 tih slučajeva od, ne znam, Sumeraca i Egipta i Vavilona. Do današnjih dana u 12 slučajeva je dolazilo do ozbiljnog rata, direktnog. I sad je to istraživanje da li se može izbeći, on smatra mora doći do novog rata. Da li će on biti nuklearni, brutalni, ali je neosporno da polako ulazimo u jedan proces hladnog rata novog. To je uveliko. Ja bio sam u Rusiji dva puta u poslednjih 6-7 meseci. Dakle, u junu smo imali jedan vrlo, vrlo vredan skup u Moskvi gde sam imao priliku da slušam Dimitrija Trejina, dakle, koji je vodeći ruski prozapadni čovjek bio ovih poslednjih 20 godina. Ovo je jako bitno prosto gde taj čovjek kaže ovako, otprilike, mi smo potrošili 30 godina, pokušavali smo da nađemo neki modus vivendi sa Zapadom, priča o Rusima, i, nažalost, nismo uspeli, oni hoće da nas zaokruže i, verovatno, i da nas pocepe. I, kaže, mi smo sada prinuđeni da se vraćamo na hladnoratovske pozicije, a to je, znači, potpuno okretanje i ekonomsko, i finansijsko, i bezbednostno ka Kini, ka Latinskoj Americi, Africi i tako dalje. Amerikanci, posebno ova administracija, i to je naravno vrlo bitno, znači za nas je ključ da preživimo sljedećih par meseci dok ne počnu izbori. Oni već uveliko su krenuli. Ova noćašnja odluka DeSantisa, dakle najozbiljnijeg potencijalnog oponenta Trumpu, koji je jedan ozbiljan političar u usponu, dakle njegovo povlačenje i njegova podrška Trumpu govori da će Trump
apsolutno biti predsjednički kandidat republikanaca. To također ide sa onom odlukom, dakle, republikanske većine u Senatu da se zaustavi dalje finansiranje rata u Ukrajini. I to je neki proces koji dugoročno nama ide na ruku jako mnogo. Mi se svi, kao i Turci, recimo, to je jako bitno da pomenem, nadamo povratku Trumpa u Belu kuću i te administracije, jer po ovo iskustvo, ove 4 godine koje smo imali za vreme Trumpa, Srbi su prodisali. Rešili smo Crnu Goru na neki način. Nismo imali stalne pritiske toga tipa koje imamo sa ovom administracijom. I ključ je preživeti sljedećih par meseci apsolutno na ovaj ili onaj način i polako graditi ono što je profesor Heinz Gärtner, koji nam je bio gost nedavno, dakle glavni čovjek u Austriji za neutralnost, rekao, a to je da ako uspemo da preživimo, dakle ta linija od Švajcarske preko Austrije, dakle formalno neutralnih država, Mađarske koja nije neutralna, ali se ponaša neutralnije nego mnoge zemlje koje su formalno neutralne, nas koji dobijamo vrlo važnu, da kažem, ulogu u tom nekom novom mostu i Turaka, dakle, kao neku vrstu nastavka tamo, to je jedan početak građenja jednog prostora koji možda liči na one nesvrstane nekada ili jednu alijansu neutralnih država koja u tom novom hladnom ratu u koji definitivno idemo može da ima ogromnu ulogu. Dakle, bitno je izdržati i bitno je odbriti između ostalog i ovaj pritisak Amerikanaca da potpuno i bezbednostno uđemo u njihovu orbitu i da uvedemo sankcije Rusima, što ja mislim da će biti mnogo veći pritisci nego i oko Kosova u narednih par meseci. A Mišo, pravi se i neki novi sanitarni kordon prema Rusiji, od baltičkih zemalja, Poljske, Ukrajine, srednjeevropskih zemalja, Slovačke, Češke, Mađarske, Srbije, da se mi svrstamo u taj sanitarni kordon. Pa ja sam počeo pričom o jednom drugom kordonu neutralnosti koji uspeva da opstaje i za koji verujem da će biti sve jači, posebno ako Trump dođe ponovo na vlast i ako uspemo da preživimo narednih 5-6 meseci. Dakle, u tom novom, druga stvar, mene s Turci, tamo sam stvarno imao, evo kratko da kažem, bio sam gost ovog njihov metu univerziteta u Ankari, to je jedna vrlo, vrlo ozbiljna institucija, sreo sam im do 10 ambasadora, prvo večer sam imao mogućnost zaista da dao je večeru za mene njihov šef u Ministarstvu spoljnih poslova za Balkan i Centralnu Evropu ovde. Vidite koliko oni prate detaljno sve znaju. I jedna od ključnih stvari koju su mu ambasadori pitali je zašto Putin sve češće pominje Odesu. Znači onako, pa rekao, to je dosta indikativno. Dakle, ako se ovaj rat nastavi u pravcu u kome će se nastaviti, po svemu sudeći Odesa, Putin sve otvorenije govori o tome i vidimo da je neosporno da će Rusi dobiti taj rat. Dakle, šta to znači, osim ukoliko ne dođe do ove sljedeće faze o kojoj je pričao i ambasador Davinić, dakle, a to je uključivanje NATO-a direktno u taj sukob, što bi podrazumelo verovatno i nuklearnu konfrontaciju. Dakle, oni, postoji taj deo jastrebova koji kažu mi ne smemo da dozvolimo poraz Ukrajine, jer to znači naš ukupni poraz globalno u odnosu sa Kinom i tako dalje. Međutim, ako se to izbegne, evidentno je da će Rusija nastaviti i uzeti verovatno i Odesu, a to je već za okruženje u jedno od tih scenarija da Ukrajina više ne bude crnomorska zemlja, dakle postaje kontinentalna zemlja i to je, taj koridor bi onda došao do Pridnjestrovlja zapravo i tu je sad pitanje, taj sanitarni koridor Intermarium o kome smo pričali, on više ne opstaje. Dakle, mi da zaključim, ulazimo u jedan vrlo, vrlo delikatan i težak period u svetu gde će u okviru toj nove globalnog sučeljavanja dva bloka evidentno. Recimo, ja mislim da sam prošli put ovde Fergusona citirao koji je rekao da je za njih ta kombinacija, dakle, oni već prepoznaju tu novu alijansu Kine, Rusije, Irana, Severne Koreje i drugih igrača. On je rekao, kaže, to je za slobodni svet, kako oni kažu, opasnije zbog ekonomske snage Kine nego i koalicija iz 30. godina, dakle. U tom smislu, dakle, oni se pripremaju za novi rat, uključujući i novi hladni rat svakako. I za nas je bitno da razvijamo te potencijale sa ljudima koji ne žele u tome da učestvuju, jer, pazite, ako budemo ušli u NATO, dakle, sutra će naša deca morati da idu da ratuju sa Rusijom, što su i Ljotić i
Nedić čak uspeli da izbegnu u Drugom svetskom ratu. Mislim da toliko bar pametni treba da budemo da preživimo. Pregovarati, naravno, razgovarati i nuditi dosta toga što naučili smo od Miloševića na ovamo, nudite i što ne možda date, kupujte vreme, ali svako svrstavanje u ovom trenutku, dakle, u vojne saveze i prihvatanje stvari koje su nepopravljive je nešto što, a što za godinu ili dve nećemo morati, bi bilo vrlo, vrlo glupo, posebno kad smo izdržali svih ovih 30 nešto godina, a da nismo baš sve predali. Bojene, govori se da su ovo najdramatičniji dani, februar, mart, pre izbora za Evropski parlament, pre američkih izbora, da samo ovo izdržimo pa ćemo lakše disati. Pa sećaš se da je uvek bio neki onaj rok, 31. mart čuveni. Ono je za hapšenje Miloševića. Sve je bilo za 31. mart. Znači mora da se spakuje. Ali mislim da su ta vremena pomalo i prošla, da nema više toga. Slušao sam pažljivo sagovornike i dve neke stvari su mi jako privukle pažnju. Pre svega ovo što je rekao gospodin Đurković, vezano za onaj papir u Dejtonu koji je Milošević ponudio. Ja sam čuo tu priču, ima 25 godina. A posle Momo Bulatović to je ispričao. Ja prosto ne mogu da verujem da je to tačno, da je to stvarno istina. Da ako je Milošević to uradio, da je tako bacio papir. Bio papir, da napišu. Predstavniku imperije. Rekao, napiši tamo šta treba. Pre svega, to je prilično drsko za jednog čoveka koji je pod sankcijama, koji tu došao da moli nešto. Hrvati su bili ispred Banja Luke i tako dalje. Da on tako baca papir, kaže, napiši tamo šta treba da... Ako je to sve tako stvarno bilo, on mu je apsolutno dobro odgovorio. Polako. Biće vremena da čuje šta treba. Ali to govori nešto drugo. Još više. O toj jednoj i kompetentnosti njegovoj. Da on sa svim obaveštenim aparatima, sa svojom logistikom, da on ne zna zapravo šta se od njega očekuje. I tako se pravi naivan. Još gore je bilo u Parizu, posle Dejtona, kad je... Ali meni je ovo najgore. Potpisan Dejtonski sporazum. Čitao sam memoare Bila Klintona. I on opisuje susret u hotelu Krijom sa Slobodanom Miloševićem. Kaže, mislio sam da će on doći da moli za milost, za svoj narod. Međutim, on je došao i rekao, ja znam ko je ubio Johna Kennedy. Kaže, ja nisam mogao da verujem da on, u trenutku kad se bori za svoj narod, da obaveštajne službe Jugoslavije, Srbije, znaju ko je ubio Kennedy, a da to ne zna bio Clinton. To ti je paradigma. Znači, em što je po meni krajnje bezobrazan potez, em što je pre svega pogrešnom čoveku to i dao, ne piše on te zahteve, zna se ko piše, malo veći od Vorena Kristofera, neki drugi pišu. I ne može to tako. Ja se nadam da je to samo neka anegdota poluizmišljena, da to nije stvarno tako bilo. A ako jeste, onda nije čudo što smo prošli kako smo prošli. I to je jedna stvar koja mi je ovako baš sad razmišljam. Posle 25 godina, kad sam ja to prvi put čujem, meni to stvarno delo, vidiš kakvi su zlikovci ovi Amerikanci, kako čoveku su radili. Zlikovci oni jesu, svakako. Ali sad razmišljam iz ove perspektive koliko je to bilo glupo što je on uradio, ako je to uopšte uradio. I dobro su mu rekli šta se od njih očekuje. I onda imamo drugi slučaj, o čemu govori gospodin Davinić, gde su ovi posle 5. oktobra izgleda usvojili taj princip ponašanja. I onda oko reforme vojske, dakle, gospodin Davinić se sprijateljio sa ambasadorom Poltom, pa je onda njega molio da prihvate našu reformu vojske, a onda je Polt dalje prenosio u Pentagon da oni odobre, da oni zapravo usvoje našu reformu vojske, pa da nam onda vrate nazad na ovde da sad usvoji naša vlada kad oni usvoje tamo gore. Dakle, to je jedna puka suprotnost ovom ponašanju Miloševića, znači jedno krajnje, dakle, odsustvo, da kažem, suvereniteta i ponajmanje gospodin Davinić, koji je vrstan stručnjak, jedan od najboljih u svetu za tu oblast, kriv za to, nego oni koji su realno donosili odluke, ako možemo kažemo da su stvarno neko ovde donosio odluke, da nisu samo bili puki slušalci. I sad dolazimo do našeg vremena. I sad ti si počeo ovu emisiju, kad imamo te ekstreme koji su nas ubili, ja bih tako rekao, koje su nam i vojsku slomili, i državu, i ekonomiju, teritoriju, sve. Kad bi se sad neko vratio, da možemo vremeplovno se vratimo u 90. u 91. godinu,
i tako dalje. I da nam je onda bila ova pa... Naravno, pa ja o tome i govorim. Pa ja se sećam, kažu niko nije mogao da predvidi sad pad Berlinskog zida i tako. Ja se sećam, meni moj otac govorio krajem 80-ih godina, pa sam bio još vrća tada, on mi govorio, slušaj sine da znaš, biće velike promjene za nekoliko godina, dolazi kapitalizam, sve će se promeniti, sve će biti drugačije. Mislim, ne razumijem šta on priča uopšte, ali on meni to nešto govorio i meni se to ostalo, evo, dan danas urezano sećam. Dakle, neko je znao. Ako je znao moj otac, znali su i drugi svakako. A možda i nisu znali, možda su nešto drugo verovali da će se desiti. I sad dolazimo to, kažeš, da li je sad ovo šansa, sad trenutak šanse da sada usvojimo tu šansu. Uvek je šansa. I Sloba imao šansu, pa je nije iskoristio. I oni su imali isto neku šansu, pa je nisu iskoristili. Umesto da ulažu u tu našu vojsku, da nađu, da stisnu petlju nekako, ako su mogli, pa da tu vojsku nekako, da ne prodaju te tenkove, makar bili i zarđali, odnosno da ih ne pretope, nego da ih nekako očuvaju, pa da ih danas, znaš koliko vrede ti tenkovi na tržištu, ti zarđali tenkovi, 10 puta više nego tada. Jer su danas potrebni i takvi. I takvi danas imaju i takvu vrednost na tržištu. Ali ko je to sve mogao tada da zna? I sad dolazimo treći put, pominjem tu šansu. Šansa je svaki dan. I tada su bile šanse i sada su bile šanse. Ali treba da vidimo to što oni tada, čini mi se, nisu uspjeli da sagledaju na pravi način. Imamo taj horizont. A šta je iza tog horizonta? A šta će biti za 10 godina ovde? Ima neki novi berlinski zid, pod navodnicima, koji pada ili se gradi? To je sad pitanje za stručne ljude. Govori se o gvozdenoj zavesi koja će pasti. A ja ne, govori se o mnogo čemu. Po sredini Ukrajine, na ukrajinsko-ruskoj granici, na mađarsko-slovačko-poljskoj granici. O mnogo čemu se govori. Ima raznih teorija. I da smo mi s druge strane ostali, sa zapadne strane. Tako je. Gvozdene zavese. Tako, ali da vidimo, dakle, šta mi možemo iz ove perspektive, ja naravno imam svu punoću tih informacija da bi ja sam mogu donositi velike zaključke, ali ono što vidimo, dakle, Miša je to apsolutno dobro rekao ti, što govori i Kissinger, ali i mnogi drugi, ne samo Kissinger, da kako prolaze američki neprijatelji, kako prolaze američki saveznici. Pa gde ćeš većeg saveznika od Evrope, od Evropske unije, za Ameriku? Pa oni su informirali. Pa kako se ponašaju američki predsjednici prema Nemačkoj i Obama i George Bush mlađi i evo Biden, oni su i kancelaru Šrederu i Madenove govori, ne zaboravite, vi ste okupirana zemlja od 45. godine. Pa su saveznici ili su okupirani, su vazali ili su prijatelji, šta su oni? Jer mi kad vidimo šta su radili Nemačkoj, šta su radili Evropske zemlje, čemu mi da se nadamo? Do toga pokušam dođi. Znači, gde ćeš veće saveznike za Ameriku od Evrope, od Evropske unije, to su najveći saveznici, oni su i u NATO, i u svim mogućim forumima, i u G7 su zajedno. I sad čitam zanimljive neke analize ovih dana i prosto ne mogu da verujem kako mi to, sve to na nešto podsjeća. Dakle, evropska privreda je gotovo isisana u pravcu ka Americi. Mnogo toga od same industrije koja je prešla pa do nekih financija, pa do nekih tehnologija, pa do nekih stručnjaka koji prelaze tamo da žive. Ovde nema gasa u Evropi, nema energije, znači ne može da se proizvodi, a tamo nekako sve bolja i bolja u ovom trenutku ekonomska situacija. I onda čitamo ovih dana situacija povodom Ukrajine, gde sad ne mogu republikanci i demokrate da se dogovore oko nastavka sponzorstva za Ukrajinu, odnosno da izdvoje finansijski paket od koga bi sami od sebe Amerikanci kupili oružje i poslali ga Ukrajine. Pritom oni ne šalju novo oružje, najnovije, najmodernije, nego isprazne svoja skladišta od starog oružja i po 30-40 godina starog, a za taj novac koji prebacuju svojim kompanijama za proizvodnju oružja, kupuju nove obrasce, najmodernije, i vraćaju u svoju armiju. Dakle, uzmu jedan stari, recimo, tank, na primjer, ili bilo šta drugo, helikopter, daju ga Ukrajini, a za te pare, a fakturišu to kao nov helikopter, naruče od svoje fabrike i popune svoju vojsku. To oni rade. I sada sam čitao to i meni to, zamislio sam se na time, da zapravo je to fingirana svađa između republikanaca i demokrata, da sad kao ne mogu da se dogovore oko te nove tranše, jer su oni smislili još bolji trik. Čak i da ne uzimaju sami od sebe pare pa da daju svojim fabrikama, nego da zapravo Evropljani to sve plaćaju.
Dakle, da ni te pare više ne daju, nego da Evropljani usvajaju te finansijske pakete, da oni uplaćuju američkim fabrikama te iznose, da Amerikanci od tih para evropskih kupuju sebi novo, najmodernije naoružanje, a ostatke iz svojih skladišta starog naoružanja šalju Ukrajinu. To je jedna genijalna šema. U trenutku dok Šolcu traktoristi tamo oru one drumove po Berlinu ispred njegove rezidencije. Oni traže deseti ili peti deo od onoga što je dobila Ukrajina, a on za svoje seljake... Ma nema, nema. Jako je teška situacija. Kada je Vučić govorio još pre godinu i dve i tri o tom nivou zaduženosti Nemačke da su na 80-90% BDP-a, i to su hiljade milijardi, inače, duga, državnog duga. Mislim, ima dobro Nemačka, kak je Nemačka, šta je njoj problem da Nemci su moćni. Jesu moćni, ali imaju svoje limite. Kad im poskupi gaz, i to 4, 5, 10 puta, kad im dođe priliv migranata, koji su svi na socijalnoj, nisu svi, ali mnogi na socijalnoj pomoći, neće ljudi da rade, jer tamo su takvi propisi, ne moraš da radiš, onda imaš ogromno opterećenja na budžet i još kad imaš i Ukrajinu, na grbači koju moraš da finansiraš, to je onda užasno. I sad dolazimo, zašto sam sad sve ovo, neka tri elementa sam dao, zašto sam sad sve ovo ispričao? Šta dalje? Kako dalje? Kako mi u toj situaciji, znajući i za jednu, i za drugu, i za treću ovu situaciju? Pa naravno da sa Amerikom treba gradimo najbolji odnos. To je valjda neki, nešto što se podrazumeva, što ne treba posebno ni dokazivati. Kad god smo imali iole loše odnose, prošli smo kako smo prošli. Ali to ne znači da treba budemo glupi. I što ne znači da ne treba da razmišljamo šta će biti u budućnosti i da ovi partneri sa kojima mi već imamo odlične odnose, govorim o Rusiji, Kini, arapskom svetu, pa i o nesvrstanima, tom nekom globalnom jugu, kako se to zove, da tu ne treba maksimalno da iskoristimo te svoje početne potencijale i da to razvijamo. Pre svega što tiče gasa. Pa evo šta bi Nemci dali. Oni samo da imaju taj jeftin gas sada, pa oni bi ovo prevazišli bez problema. Ali nema. Taj isti gas kupuju od Amerike. Oni su govorili, moramo da se oslobodimo od zavisnosti od ruskog gasa. Neophodna nam je diverzifikacija energetska. Dakle, da iz više pravaca uvozimo. Sad uvoze samo iz jednog pravca. I opet su u zavisnosti. Jedino što je sad taj gaz nekoliko puta skuplji. Kako daš ti na te optužbe na Madeleine Albright da je ona napravila lažno privredno čudo tako što je razvijala svoju privredu i blagostanje na račun jeftine ruske energije? Angela Merkel. Pa ja sam se uvijek pitao, ona je bila opsednuta tim privrednim rastom. I ona, koliko ja znam, uvijek je imala tu 3-3,5%. To su bile njene stope rasta koje su bile fenomenalne. I zaista za tako veliku ekonomiju toliko dodavati, Nemačka je zaista pod njom cvetala. I ona nije htjela te odnose sa Rusijom nikada da ruinira. Ona je, čak i u vremenih najgorih i sankcija i svega, kad je tamo već počelo, ona je išla kod Putina da se vidi. I Putin joj se jako lepo zahvalio na dotadašnje saradnje. Iako kažu ljudi da oni nisu imali baš neke idilične odnose, ali ta njena briga za Nemačku se pokazala kao presudna da sačuva Nemačku. Evo, sad su došli zeleni Šolc. Njih nije briga za sudbinu svoje zemlje. Pa to, ja upravo to hoću kažem. Šta, ja mislim da su, kada govorimo o tom horizontu, šta će biti 2035. godine, recimo? Mislim da mi o tome treba da razmišljamo i da sve naše poteze nekako projektujemo za to vreme, a ne sada. Meni se čini, i na osnovu onoga što ja čitam, je neki utisak, da je neko odlučio da sve one zemlje koje bi u toj perspektivi nekoj srednjeročnoj, malo dalje, mogle da budu u tom nekom bloku u kojem bi bili i Rusija i Kina, ali uslovno rečeno i ovaj arapski svet, Bliski istok, dakle, i koje bi iz Evrope mogle da budu bliže tom bloku, u nekoj perspektivi, da njih što više oslabe, gledajući u tu perspektivu, da oni kada dođe, ako dođe taj trenutak, da ne budu toliko ni snažne, ni bogate, ni razvijene, već da imaju dosta nagomilanih problema i da ne bude sad bogata Nemačka koja bi, recimo, konačno se dogovorila oko nečega sa Rusijom, pa i sa Kinom, da naprave neku tu kičmu evroazijsku, nego da to bude jedna, možda i čak prilično razorena zemlja sa ogromnim problemima, sa ogromnom migrantskom populacijom koja pravi tenzije unutra, da to tako izgleda,
a da ne bude to razvijena i Nemačka u procvatu. I to vidimo upravo na primjeru Bliskog istoka. Dok su bili ti petrodolari jaki, dok je ta saradnja bila, ni tamo nije bilo velikih problema. Bilo u razvoju. Kako je došlo do geopolitičke promjene, kako je Rusija ojačala preko Sirije i njeni saveznici na Bliskom istoku, mi sad imamo rat za ratom. Huti, Izrael, Sirija, Irak, Iran. Ne, nema više stabilnosti. Onaka kakva je bila. I sad može, sad mogu Rusija i Kina da preuzmu taj deo, jer tamo sada nije više tako dobro kao što je nekad bilo. Plaši se da i nas čeka taj scenario, da je neko to osmislio, jer ja ne vidim drugi razlog zašto se nameće svo ovo ludilo koje je u Evropi, ja moram to tako da nazovem, gde nama jeste prirodno mesto u saradnji i sa Evropom i sa Evropskom unijom, nego ja se plašim, a nama 2035. upravo i običavaju, od 30. do 35. da će da nas uzmu u razmatranje, šta će do tada od toga svega ostati? I da li ćemo možda mi, to je mislim i ključno pitanje, i mislim da o tome možda nismo nikada ni sanjali, da li ćemo tada, 2035. ako ovako nastavimo, možda mi za njih, kao u onoj top listi nadrealista što su pričali da će Šveđani dolaze kod nas da rade kao gastarbajteri, da ćemo možda mi za njih biti neka oaza i stabilnosti i nekog prosperiteta. Nemojte se smete, meni to, ako ovako nastave sami sebi da otkidaju zdrave delove i ekonomije i društva i svega u Evropi, mislim da to uopšte neće biti nezamisliva budućnost. Holandski admiral juče kaže građanima Švedske i ostalim Evropljanima, pripremite tranzistor, bateriju i one lampe za sveće. I nije se šalio, nije top lista nadrealista, jer NATO i zapadne sile više ne mogu da garantuju period apsolutnog mira i stabilnosti. Prema tome, bit će nevolje. Vi ste imali posle Miloševića, DOS, Koštunicu, Đinđića, Tadića na čelu te Savezne Republike Jugoslavije, koje je to pominjao Marić, pa da li su očuvali Saveznu Republiku Jugoslaviju? Nisu. Raspala se, iako je bila mnogo manja. Samo Srbija i Crna Gora su bile tu sa velikim potencijalom da budu očuvane i nisu uspeli. Gde je razlika? Razlika je u tome što se nisu raspale u krvi. Taj je bio raspad nalik češko-slovačkom modelu. E, to već jeste jedna ozbiljna primetba. Iz mog ugla, suštinski rečeno, ključna zamerka Miloševiću je bila u rat koji će doneti milione izbeglica svih nacija i vera, a naročito tvog naroda koji predstavljaš, se ne ulazi ako nemaš adekvatnu procenu rezultata i cost-benefit analizu. I nekog jakog saveznika. On nije imao ni Rusiju, ni Ameriku. Tako je. Dakle, ne ulaziš u rat, a da ćeš ostati bez Jugoslavije, koja je plod srpske krvi, srpskih grobova. To je valjda poznato i u Prvom svetskom ratu i u Drugom svetskom ratu. Ko ne veruje Đurkoviću, nek čita Klasića, pa će vam i on čak to reći, na primer. Dakle, ne ulazi se u rat, a da će se Jugoslavija ta raspasti, a da će i Srbija ostati napuknuta i evo, borimo se da i Kosovo očuvamo. Dakle, da je bio Čedomir Jovanović, da je bio Vojislav Koštunica, da je bio Charles de Gaulle, pitanje je da li bi se mogla očuvati Jugoslavija. Jer, dame i gospodo, ne počinje raspad Jugoslavije tada kada se Amerikanci obraćaju Miloševiću, nego raspad Jugoslavije počinje u umovima onih koji su robijali u Titovoj Jugoslaviji, jer su želeli više nego išta iz srca raspad Jugoslavije. A to su vam Stipe Mesić, Adem Demaći, Franjo Tuđman. Postoje unutrašnji faktori kod nestanka jedne zemlje, destrukcije, razaranja i spoljni faktori. Unutrašnji faktori su ovi, između ostalog o kojima govorimo, šovinizam, želja da se Jugoslavija destruira na svaki način. Neću ja reći da nije bilo i srpskih nacionalista koji su možda u to kolo bili upleteni, ali zna se ko prvi počinje teze o raspadu Jugoslavije, ko nosi štafetu u obliku falusa i slično. To počinje iz Ljubljane, a ne iz Beograda. A onda postoje spoljni faktor gde Amerika, svakako gospodin Damić je u pravu, jeste ključna, dominantna i važna, ali postoji Vatikan, postoji Nemačka. Kad god se Nemačka uključi u kreiranje Balkana, reče malo čas gospodin Bilbija, znamo na šta Srbija liči, sačuvaj Bože, tako je bilo 14. tako je bilo 41. ali srećom ti planovi se
nisu uvek ostvarili. E ono što se ne bih složio sa gospodinom Đurkovićem ili Mišom, kako god želite, ja ne bih ništa u Ustav cementirao. I mislim da u ovoj Srbiji postoje najmanje dva pola, odnosno pozicije koje ni u kom slučaju ne bi smele da budu krute i nepromenjive. A to je, hoćemo li ući u NATO ili nećemo ući u NATO? Zbog čega bi to bilo sveto pismo ili zlatno slovo? Recimo, vama NATO kaže, ako ste Makedonija, promenite ime, ne zovete se Bojan Panotović, Miša Đurković, Milomir Marić, nego se zovete potpuno drugačije i imaćete sve, bit će sve sjajno. Makedonija promeni to ime, ne zove se više tako nego potpuno drugačije i onda ne dobije suštinski ništa. Ne uđe u Evropsku uniju, ne dobije prestanak separatističkih tendencija. Predsjednik Skupštine, kao što je ova Marićeva lampa, tu drži albansku zastavu, da je svi vide. Ne dobije ekonomski prosperitet, ne dobije Makedonija ništa. E dakle, ja bih, poštovana gospodo, razgovarao ili promišljao, predviđao poteze. Tako da, ukoliko mi uđemo u NATO, a dobijemo duplo golo, odnosno šipak, odnosno to da sutra deca možda moraju da idu negde da ratuju zarad čijih interesa, onda, ne da ne bih stavio to u Ustav, nego bih stavio zabranu za 30 godina da se uđe u NATO. Ali ukoliko bi podunda bila jednovremena, na primer, da status Kosova bude sličan onome kakav je status turskog dela Kipra sa Kiprom, pa da Srbija eventualno, mada ja mislim da su gospoda u pravu da nema od tog ulaska ništa, ali ako bude došlo do ulaska, da Srbija može da uđe na taj način da se podrazumeva da su to dve suštinski različite teritorije, ne za nas i ne po našem ustavu, ali u životnom smislu, ali da Srbija ulazi kao jedna i celovita država. Da se stvori neka vrsta, kako će se zvati, berlinski proces, sigurno ne, jer Nemci nama u spoljnopolitičkom smislu, nažalost, ne misle dobro, čast izuzecima kao što je pominjena Angela Merkel, svaka je čast, da će biti neka vrsta otvorenog Balkana gde će Republika Srpska, koju je Miša pominjao, i Crna Gora gde smo uznapredovali u velikoj meri, ostati u sferi našeg geopolitičkog uticaja. Ne mislim tu ništa loše, ne mislim da mi nekoga dominiramo, zlostavljamo i tako dalje, već da smo mi središte i ekonomski na svaki drugi način. Dakle, ako bi jedna takva ponuda imala uslov da se uđe u NATO, ja bih to građanima saopštio da se oni na referendumu izjasne, ali bih im rekao šta su eventualni benefiti, a šta eventualno možemo da izgubimo, jer mi smo mnogo šansi propustili i nemamo pravo ni o jednoj ponudi da budemo izričiti rezolutni. Da o tome nećemo da raspravljamo. Mislim da sve karte treba da stavimo na sto. I ne bih čak i da Rusi dođu i do Pridnjestrovlja i da uzmu Odesu, bojim se, a iz sveg srca bih želeo da Marić nije u pravu, ali bojim se da jeste u pravu, dokle god da dođu, postoji velika šansa da mi ostanemo s ove strane gvozdene zavese, odnosno zapadne strane. Jer ovde se raspravlja šta bi bilo da Rusi pobede. Većina Srba misli da bi to bilo nešto dobro za nas. Međutim, cinici poput mene smatraju da bi tek tada mi bili neka vrsta kompenzacije. Ako nisu mogli ništa Rusiji i Putinu, makar mogu Vučiću i Srbiji. Mi smo opet s ove strane pod velikim uticajem zapadnog faktora i moramo da vidimo šta nam valja činiti tako da očuvamo narod i državu. Nije lako biti građanin Srbije, nije lako biti Srbin, mnogo je lakše biti pripadnik nekih drugih naroda, ali takva nam je sudbina. Još je Cvijić govorio ko nam je kriv što smo sazidali kuću na sred carskog druma. Treba biti strpljiv, taktičan, mudar, dolaze izbori s američkim državama i oni će biti jako važni. Ali da se nadovežem na Marićev cinizam. Neki cinici kažu ako pobedi Trump, o čemu mi sanjamo? Pa Richard Grenell postane državni sekretar, o čemu mi sanjamo? Ne mislim svi mi, nego deo nas. A neki cinici kažu da će ponuda biti podela Kosova, razgraničenje. Da li je to jeres? Ne znam, ti si znao dobro Zorana Đinđića, čija je
recimo, ideja u jednoj fazi to bila, pa i Dobrice Ćosića, koga si takođe znao. Da li su oni obojica bili nenormalni kad su tako nešto predlagali ili su vidjeli stanju... Čak je i Vučić pokušavao stačijem uz pomoć Amerikanaca da napravi razgraničenje, podelu, ma šta to značilo, i Nemačka je kategorično to zaustavila. Pa, to je odgovor na... Kaže ljudima, uz predaju, dakle, koridora, dakle, i predaju Preševa, Bujanovca, zašto je Đinđić uvek govorio, mi za to moramo da ratujemo, to nam je važnije nego bilo šta drugo. Da ljudima kažemo punu priču. Dobro, to za Preševo i Bujanovac ja ne znam. Ja samo kažem da cinici kažu da ukoliko bude takva ponuda, hoće li to biti laka ponuda za Srbiju? A Grenell će vam možda reći, ovo vam je istorijska šansa da nešto dobijete, posle toga bit će samo gore. Dakle, nema za nas lakih ponuda i lakih rešenja. Ono što treba da shvati i Nemačka, koja nam nije često prijateljski nastrojena, ono što mora da shvati i ceo kolektivni zapad i Sjedinjene Američke Države, da mi ne možemo dobrovoljno da potpišemo i priznamo da deo teritorije naše nije naš, da Kosovo nije naša pokrajina, još da kažemo u međunarodnoj areni da smo srećni i zadovoljni zbog toga. Dakle, taj scenario je u ovoj situaciji nemoguć, a najbolji pokazatelj da je to jedan normalan i realističan pristup jeste pozicija Rumunije, Slovačke, Španije, Grčke, Kipra, Rusije, Kine i većine sveta koji taj pristup podržavaju. Zašto? Zato što se otvara Pandorina kutija neslućenih razmera, jer tamo gde je Kosovo uvedeno u takav poredak, eto vam sutra Baskije, eto vam Katalonije, eto vam tog turskog dela Kipra, eto vam još desetine žarišta samo u Evropi. I svi onda stvari... oni imaju svoje Kosovo. Tako je, i onda stvari idu ka džungli, onome što je Hobbes govorio, situaciji gde je čovek čoveku vuk, rat svih protiv svih, i nestaje potpuno međunarodno pravo i pravni poredak. Profesore, modernu Srbiju, Jugoslaviju napravili su francuski đaci, nemački đaci, bečki đaci. U Moskvi, u Sankt Peterburgu, studirali su možda neki crkvenjaci, komunisti na komunističkim univerzitetima. Zašto smo mi sad dalje od zapada nego što smo bili dva veka? Već sam se mislio da te pitam otkud ja večeras u ovoj emisiji i šta bi gledalci Srbije mogli da čuju jednu profesora književnosti na ovakve teme u kojoj se profesor književnosti sve nama u knjigama zapisao. Slabo razume i ne zna iz primarnih izvora, mislim. S druge strane, možda je interesantno čuti nekog koliko toliko intelektualca koji nije profesionalno vezan za ovu vrstu problematike koju to gleda iz jednog drugog ugla. Tako da, pre nego što odgovorim na pitanje, dozvolite mi jedan profesorski komentar. Ovo čime smo se mi večeras bavili, to bi se moglo opisati dvema različitim žanrovima u teoriji književnosti. Jedan žanr se zove alternativna istorija. Šta bi bilo da se to nije dogodilo? U alternativnoj istoriji vi ne možete izmisliti bilo šta, ali možete da promijenite nekoliko važnih parametara i da pokušate da pogledate šta bi se onda dogodilo. Međutim, alternativna istorija ne samo što nije zasnovana na načelima verodostojnosti ili na nekoj vrsti motivacijnih kompleksa koje obezbeđuju da je ona ozbiljna, nego to su uglavnom zabavni žanrovi koji više liče na trivialnu literaturu ili neke vrste populističkih projekata. Ovaj drugi žanr koji bi mogao odgovoriti nama je tragedija. I to je istina o tome kako izgleda naša istorija, kako izgleda Srbija i što se sa nama stvarno desilo. A u tragediji nemate ovako, pa možeš da promijeniš, pa će on sad da se obrati ili gde će da bude. To ne postoji, nego ovo je jedan užas, perpetuirani užas, koji deluje tako da imate utisak da što god da ste činili, ovako biste stradali. To je tragedija. Nije tragedija kazna za nepočinstvo. Pa sad Milošević bio glup, ništa nije razumeo, što će reći da intelektualna elita Srbije ništa nije razumela, a veliki deo te elite, nažalost, nije ništa razumeo. Uključujući i mnogi od nas koji smo bili klinci tih godina i nedovoljno spremni da razumemo sve posljedice svih događanja. Da smo bili bolji, mi bismo formirali bolju političku naciju i ne bismo danas sedeli u ovakvim ostacima jednog života, jedne sudbine i na takvom terenu potrošenog simboličkog kapitala koji je od Kosovske bitke do Prvog srpskog ustanka i od Prvog srpskog ustanka do kraja Drugog svjetskog rata građani koji je sada potrošen i mi ga više nemamo. E, ta tragedija je ono što nas pogađa strahovito i sa čim ne znate šta da uradite.
Ja sam pomalo američki đak. Što ne znam koliko je popularno ovako reći, ali jesam, ja sam Fulbrightovac. Ja sam 83., 85., 6., 91. Mi kad smo odlazili na stipendiju u Ameriku, mi smo odlazili u centar slobode. Mi smo odlazili sa snom o zapadu, o slobodi, o jednom drugačijem životu. I život na američkim univerzitetima, na kampusima, jako liči na to. Ne izvan njih. Ali na kampusima, na univerzitetima, pa to je skoro kao neka vrsta univerzitetskog raja. Što danas vidimo da nije sasvim slučaj. Pogledajte šta se dešava na univerzitetima kao što je Harvard, Princeton i na drugima, kakve se užasne diskusije vode i na što se sada to svelo. A to je mali delić onog sunovrata naših snova koji smo morali da oživimo. Ja vam to govorim dakle, kao neko ko je dositejevski, zapadnjački, orijentisan i govorim kao neko ko je koliko je mogao u jednoj maloj biblioteci gledao da se setimo podizanja zastave na Beloj kući, da znamo da je to Carnegieva fondacija, da znamo da moramo da radimo sa boljim delom našeg nasljeđa. Ali nezavisno od toga što postoji to bolje naše nasljeđe, ovo je jedna tragedija u kojoj dakle, ulogu surovog presuditelja našeg užasa nosi nekoliko političkih faktora u svetu i nema razloga da ih amnestiramo apsolutne odgovornosti za raspad Jugoslavije u kojoj neće nagrađivati separatizam, za građanski rat u kojem će dozvoliti naoružavanje i podsticanje sukoba koji se dešavaju, za jezive slike iz Bosne i Hercegovine u kojima na kraju više ne možeš ni da razumeš koji je bio konačni geostrateški cilj da do takvog krvavljenja između istoplemenika različitih vera dođe i napokon sada ove priče sa Kosovom, Sandžakom, Vojvodinom, krajevima istočne Srbije. Svašta se tu može ovaj lako dodati. To je jedna strahota i ja se plašim da mi za tu strahotu kao mi nemamo nikakvo rešenje i možete raditi što god hoćete. To je moj najdublji osjećaj. E, to nikad ne znači da ako možete raditi što god hoćete, propašete da treba raditi gluposti. To ja nisam rekao. Treba da se ponašate najodgovornije što možete. Najpametnije što ste u stanju. Sabirajući sve energije jedne male nacije, jedne male države, nekog broja ljudi koji pokušavaju da budu razložni, da gledate istorijske uzore. U tim istorijskim uzorima možete vidjeti, ja izvini što sam napravio veliki uvid da odgovorim na tvoje pitanje, možete vidjeti šta su radili ljudi koji su se nalazili u isto tako jezivim situacijama kao što su ove naše. Dopustite da krenemo od Kosovske bitke. Na šta liči Srbija posle poraza u Kosovskoj bitci, koji je poraz ambivalentan sa stanovišta neke vrste tumačenja, ali po istorijskim posljedicama ne sumnjiv poraz. Kako izgleda Srbija despota Stepana Lazarevića? Renesansa. Pa mislim, dopustite, prema tome nije ni to nemoguće. Šta je despot Stefan Lazarević i turski i mađarski vazal? To mene ne ispunjava ponosom. Ja sam starinski Srbin, ja ne bih da budem vazal ni samom sebi, a ne nekom drugom. Ali se stanovište, dakle, državne mudrosti, političke pameti, vi vidite sliku čoveka koji razume prirodu užasa, koji se bori sa njom, ali se bori kao vitez. Bori se kao vitez i kao vitez stiče priznanja te Evrope. I onih protiv kojih se tukao i oni ga respektuju. Na tome mi moramo da obnovimo ovu vrstu samopoštovanja. Vlade Terotić bi vam rekao da volimo Srbiju. Ko danas više voli Srbiju? Ovako po neki zalutili profesor književnosti koji voli srpsku književnost i kulturu i koji misli sve drugo može da bude. Može da bude neka država, može da bude i drugačije da se radi, mogu ljudi drugačije da se zovu, mogu da govore drugim jezikom, ali ne može da postoji ta književnost, ta kultura, taj način života, mentalitet i vrsta ako nismo Srbije. Koji misli da u Evropsku uniju ne treba da uđemo kao lažni Nemci, Francuzi ili polu šta god hoćete, Estonci, nego treba da uđemo kao Srbi. Pritom uopšte ne mislim to nekako u nekom nacionalističkom tonu da sad to Srbija, Ćirilica, opanak, mislim sitan vez, ajmo napred. Ne, nego kao prosvećeni, slovesni građani koji su, dakle, verovali ljudima od obrazovanja. Ja bih volio da je danas ovde Cvijić umesto mene. Mene stid što sedim ovde. Ja bih volio da je on, ja sam siguran da bi on sa svojim razumevanjem geostrateških odnosa, sa svojim vrstom razumevanja zapadne politike, nemojte zaboraviti koliko on u to, na primjer, insistirao, da bi umeo bolje da kaže šta da uradimo, kako da postupimo, nego jedan profesor književnosti koji je voleo da svojim studentima počinje predavanja u semestru time kako Cvijić u svojim knjigama ima jedan tekst o tome kakav je naučni život u seminaru. Ja sam voleo godinama da taj tekst o tome šta znači naučni život u jednom seminaru pročitam svojim novim studentima, da ga analiziram sa njima i da pokušam da im kažem nije Srbija bila divna. Bilo nas 300.000, bili su nas jahali i ubili gde su stigli,
pa se za jedan vek pametnog, uglavnom, ne uvek i u svemu, ali uglavnom pametnog delovanja došlo do toga da imate državu, da imate naciju, da smo se udesetostručili po broju stanovnika. Zašto su ti ciljevi nemogući? Meni se ne čini da su laki. Naprotiv, niti sam sad ja neki zalutili optimista kojeg ste ovako bacili u ovu emisiju da ovu vrlo turobnu sliku događaja preokrenem i da kažem ne, ne, ja sam inače pesimista u teorijskom smislu reči, ali u praktičnom smislu reči to nema smisla biti pesimista. Čak i da znaš da ćeš sutra da umreš, pa to ne znači da sad treba da znaš pištolj ili da se ubiješ. Nego znači da u redu sutra ću da umrem, ali da sutra ću biti najbolji čovek koji mogu da bude. Kad bih to umeo i mogao da prenesem građanima Srbije, nekako bi mi lakše pala ova starost koja stoji preda mnom i ovi dani sa onu stranu univerzitetskog života u kojoj makar možeš da lažeš sebe, da nešto doprinosiš nečemu, zato što nekim studentima govoriš da postoji velika srpska književnost. Da treba čitati šta piše kod Crnjanskog i kod Andrića. Pekića. I kod Pekića, apsolutno, koji ima dakle, ovu vrstu negativne slike koja bi nam pomogla ovdje. A da nas podsjetim na kraj se oba. Šta bude sa Pavlom Isakovićem kad se ostvari njegov veliki san i ode u Rosiju? Ništa. Izgubio čin, nalazi se podno Kijeva, evo ovo gde sad doživljavamo. Misli da će on otići tog proleća na egzercir, živi u ljubavi sa jednom sluškinjicom, jednoj ancilirnoj ljubavi, ali njegov veliki horizont o zlatnom dobu borbe sa Turcima, o obnovi Srbije i Kosova je izgubljen. Dakle, mi u velikim knjigama naše književnosti možemo da pronađemo jednu vrstu saznanja o tome kako izgleda srpska sudbina u Evropi, Austriji, budućoj Austro-Ugarskoj, a kako bi mogla da izgleda naša sudbina nekim drugim krajevima kad bi se oni ostvarili da postanemo, kako je jednom našem diplomati rečeno, gubernija. Ja nisam za to da budemo ni gubernija, a ni da budemo, da tako kažemo, delić Evrope za potkusurivanje. Ja sam za to da mi budemo jedna starinska Srbija koja sebe umela da voli i onoga dana kad Srbi ponovo budu volili ovu zemlju, onda ćemo se mi za nju stvarno boriti najboljim svojim osjećanjem. A dok nam je san kako da to sve pokrademo, rasparčamo, razvrndamo, izgradimo što nikom ne treba i srušimo ono što nam je moglo da bude, od ovoga bojim se da nema ništa, a nema ništa ni od ovako našeg saznanja, pa ni od ovih mojih reči koje ljubazno smolim, samo da niko ne stekne utisak kako sam ja uveren da kad bi sad bi tako odmah sve bi bilo dobro i da Aleksandar Jerkov, ne daj Bože, zna odgovor i rešenje na ovako teška pitanja sa kojima se suočavam. Kad si bio u Americi, kad si bio u UN nacijama, kad si upoznavao ljude koji kreiraju našu sudbinu i se pitao zašto su oni zaigrali na sve druge, a ne na nas? Pa, u tom tvom pitanju ti prejudiciraš neke stvari. Pa nisu oni uvijek imali negativan stav prema nama. Mislim, mi smo imali vrlo otvorene razgovore. Pazi, moraš da razumeš, ja sam tamo živao, radio i bio odgovoran za jednu, ajde da kažem, važnu oblast međunarodnih odnosa, a to je pitanje bezbednosti. Bio sam na čelu tog sektora u kasnijoj fazi. Kad sam došao tamo, ja sam bio, jeli što se kaže, na srednjem nivou, dok se nisam probio do samog vrha. Tako da sam ja sa njima razgovarao privatno. Oni su mene znali kao stručnjaka za bezbednost, razoružanje i visokog činovnika Ujedinjenih nacija, i kroz to su me uvažavali, ali su me upoznali i kao pojedince koji dolazi iz Srbije. I onda su sa mnom razgovarali, jer kako su oni govorili, ako nam daješ pametne savete iz oblasti bezbednosti, za razoružanje i onoga šta Ujedinjene nacije rade, pa onda možeš verovatno da nam daš i procenu onoga šta se dešava na Balkanu, u tvojoj zemlji, šta bi mi mogli da radimo. Tako da, iskreno rečeno, nisu oni dolazili sa negativnim stavima i predrasudama, nego su tražili dijalog. Ja mislim da sam ja njima na izvestan način bio izvor informacija, ali informacija u smislu objektivnih procjena šta se to dešava, da oni shvate način na koji mi pristupamo stvarima, način šta mi možemo da prihvatimo, šta ne možemo da prihvatimo i da su na osnovu toga na odgovarajućim mestima formirali neku svoju politiku. Ali recimo propuštene šanse. Mene su ubeđivali ti prijatelji iz Vašingtona preko onog prijatelja Mića, da angažujemo
onu grupu penzionisanih generala, koji bi onda nama dali planove kako da vodimo te oružane građanske ratove u Bosni i Hercegovini, a pogotovo u Hrvatskoj. I ja sam se zagreo za tu ideju, jer mi se činilo da je to dobra stvar. To je ono, NPR. NPR, aj. Jeste. To su Hrvati angažovali za Oluju. Pa ja sam onda pitao njih, kažem, mislim, evo vidiš kako oni razmišljaju. Oni kažu, ja sam ih pitao, pa dobro, kako ti isti generali vi ste napravili sa Hrvatskom sporazum i oni sada njima pomažu. Kako sad oni ih hoćete? Oni su pomogli Hrvata da istaraju Srbe. Da, oni meni kažu, pa slušaj, mi radimo za jedne i za druge i upravo zbog toga ćemo nastojati da se postigne rešenje koje će biti prihvatljivo i za jednu i za drugu stranu. Oni su se nudili praktično za Kosovo da rešimo Albance. Kao što su Hrvati rešili Srbe. Pa dobro, nudili su oni za razno razne stvari, ali jedan puta je ta ideja propala, jer jednostavno mi smo mislili, ja kažem, uslovno govoreći mi, pod navodnicima ko je mislio, ne znam, da istina će prevladati i da ne treba to da pribegavamo takvim stvarima. Ali pošto je ovdje bilo vrlo interesantnih primetbi oko Kosova i toga šta treba raditi, šta ne treba, propušteni prilika, ako mi dozvoliš, ja bi izneo nešto što možda i nije toliko poznato u javnosti. Jeste, u javnosti se dosta raspravljalo, ali pozadina te stvari i te ideje kako da se reši pitanje Kosova, čini mi se da nije poznata. Pa evo, sad imamo jednu tešku situaciju tamo na Kosovu i ne znam kako će se rešiti, ali je ovo trenutak, ja moram da kažem, kao čovjek koji se bavio bezbednošću čitavog svog života i bio u jednom periodu i ministar odbrane, ja imam malo čvrši stav prema nekim stvarima i ja bi bio sklon da sad preduzmem i neke malo oštrije mere prema Kosovu. Na svu sreću, ministar odbrane, iako je civil, a tražilo se posle promjena, oktobarskih promjena, da dođe civil, ne više da bude neki general, ministar odbrane predlaže vrhovnom komandantu danas, a ranije je to bio Vrhovni savet odbrane, ono što on misli da je adekvatno. I onda to jedno kolektivno telo ili sada vrhovni komandant odobrava ili ne odobrava. Tako da moj malo ratoborniji stav, verovatno da bi naišao na kontrolu od strane viših i drugih organa. Ali da se vratim na ovaj predlog. Ja mislim da je to bio jako dobar predlog i ja sam stajao iza njega i sve snage, ali nisam bio više u situaciji da mogu da utičem na njegovo prihvatanje. Radi se o tome da je negde 2006. godine ambasador Michael Polt, sa kojim sam ja nastavio dobre odnose i pošto nisam više bio na položaju ministra odbrane, pozvao me jednog dana na ručak, privatni ručak. Kaže, zvali su me PD, kao što znaš, jer niko nije mogao da izgovara moje ime Prvoslav kako treba, pa su me onda skratili na PD. Kaže, dođi ti sa suprugom, tvoja supruga će ručati sa mojom suprugom, a nas dvojica ćemo pričati o nekim našim stvarima. I odem ja kod njega u rezidenciju, postavi sto tamo na terasi, gleda na ulicu. Posle, ja razmišljam nešto, tema je bila vrlo osjetljiva, znaš kako naši slušaju sve šta, koji, kako. Očigledno ga nije bilo briga da li će slušati naš razgovor, ne, ili ga je on sljedećeg dana preneo državnom rukovodstvu. A radilo se o ovome. Kaže, ja sam dobio instrukcije iz Vašingtona da predložim vašoj strani, tvoje strani, ja hoću s tobom da porazgovaram prvo da li to ima smisla, kako ti to procenjuješ. Mi bismo hteli da ponudimo Srbiji za Kosovo status Hong Konga. Ja kažem, šta to znači? Da oni imaju svoju vladu, svog predsednika i tako dalje, ali da budu politički ili vezani za Srbiju. Da imaju visok stepen samouprave, ali da budu deo te Srbije. I to je otprilike kao Hong Kong. I da idemo na to rešenje. Znači, nema odvajanja, nema nezavisnosti, nego je to administrativna neka samoupravna jedinica. Šta ti misliš o tome? Za uzvrat mi bismo ekonomski pomogli Srbiji dajući 10 milijardi dolara za vaš ekonomski razvoj. Ja ga gledam, ja kažem, Mike, jel ti to ozbiljno govoriš? Kaže, ja ozbiljno govorim i ja sutra već idem da razgovaram sa Tadićem o tome. Šta ti misliš? Ja bih želeo da znam svoj objektivan stav po tom pitanju. Ja kažem, kad bi ja bio na Tadićevom mestu predsjednik države, ja bi ti odmah rekao daj da potpišemo. Ja mislim da je to izvanredna ideja. I sljedećeg dana, naravno,
ambasador Polt ode i vide se sa Borisom Tadićem i ispričam mu tu istu stvar. Posle je on mene zvao da mi kaže ono što se na engleskom kaže feedback, da mi kaže koja je bila reakcija. Kaže, Boris je na vrlo pozitivan način gledao na to, ali je rekao, pazi, kod nas je situacija takva da imaš dvovlašće. Ja sam iz demokratske stranke, Koštunica je predsjednik vlade, on je iz druge stranke i ipak to moraš da ideš kod njega i da to se prelomi u razgovoru sa njim. I zaista Polt ode i kod Koštunice i razgovara sa njim. Međutim, umeđu vremenu nastane takva medijska hajka za taj, to je nekako otišlo u medije i onda su počeli da se ismejavaju sa tim predlogom, da kažu kakav Hong Kong, tamo žive i Kinezi i u Hong Kongu i u Kini, a ovde žive Albanci, a ovde su Srbi i masa negativnih kritika. Polt me zove i kaže, slušaj, ova javnost će biti protiv toga, jer mediji, da li namerno ili zato što ne shvataju, ne shvataju da se ovde bre ne radi da li su Kinezi ili Srbi ili ove. Mi smo našli neki izlaz da ne damo nezavisnost Kosovu, nego da ga zadržimo u okviru Srbije, ali na način koji će odgovarati Albancima da ne počnu novi oslobodilački, pod navodnicama, rat protiv Srbije. I to je ono 2-3 meseca se vodila kampanja protiv toga i onda je to zamrlo i taj plan nije mogao da se ostvari. Ali evo ja moram da kažem, u prilog tome da sa Amerikancima treba pregovarati. Ja uopšte ne idealizujem Amerikance, kažem oni su sjajni. Ali da ponovim, oni na terenu mogu da reše pitanje rata u Ukrajini. Ako pobedi Trump, on kaže da će rešiti. Ne znam, tu možemo diskutujemo o Trumpu još ako treba. Ali oni mogu puno ti stvari. Oni mogu na Srednjem istoku također da reše, da veći pritisak izvrši. Oni izazovu ratove pa ih vraze. Pa dobro, pa služe. Platiš reke ti, onda se smiri sve. Pa to se uklapa u to što ti kaže. Pa oni su izazvali onu agresiju tamo na Kosovu, pa oni su merodavni da to reše. Ali evo, bila je prilika, ali mogu da ti kažem, bila je jedna prilika. Da li je to prihvatljivo ili ne, ali sam Vučić je rekao, neko je izašao, očigledno je znao dobro situaciju, to je sa Tačijem, samo što nisu postigli dogovor o nekoj vrsti, ja ne mogu da nazovem to podelom, ali rešenje pitanja Kosova. Kompromis je zvao. Jeste. Ali je to toliko dobro bilo urađeno sa stanovišta naših interesa da ja mislim da je Vučić bio sklon da taj predlog prihvati. Međutim, Nemci su kao uvek kada se radi... I Tači je završio možda i zbog tog sporazuma u Hagu. Da. Bilo je veći završenca možda od njega. Ne preterujmo je. Da, koga zna. Ali hoću da kažem, evo recimo, bilo je prilika, a to je, kako bih rekao, i Amerikanci su bili uključeni u koncipiranje tog programa ili tog izlaza sa Tačijem. Znači, Amerikanci su u nekoliko prilika pokušali da nađu neko rešenje i onda su ga ismejali, američki predlog o Hong Kongu i 10 milijardi ekonomske pomoći. Pojela je tada jedna američka ideja da SRJ Jugoslavija, Savezna Republika Jugoslavija, ne može da opstane tako, Srbija je prevelika, Crna Gora mala, to nije realno, da se federalizuje ta zemlja i da budu federalne jedinice Srbija, Crna Gora i Kosovo. I da to opstane. Međutim, tad se pojavila ideja da bude još jedna federalna jedinica Kosovo. Vojislav Koštunica je dobio nervni shom, rekao, oteli su nam Kosovo, sad hoće da nam otmeju Vojvodinu. I od tog predloga više nije bilo ništa. Pa dobro, to je sada nešto drugče stvar, malo šira od Kosova. Ja sam bio upoznat sa planovima što se tiče Kosova. Ja sam bio jako dobro upoznat i sa ovim drugim, koji u jednom trenutku Vučić je, mislim, neću da mu pripisujem, jer ja nisam imao priliku o tome sa njim da razgovaram, ali mislim da je procenio da je to bio jako dobar plan. Ali on je podržan od strane Amerikanaca. I mi smo ga odbacili. Onda o Hong Kongu također smo, i ne samo da smo ga odbacili, nego smo ga ismejali u medijima. Mislim, zaista ne znam šta da kažem, ali to ide u prilog onoj mojoj tvrdnji da ja mislim da sa Amerikancima treba razvijati dobre odnose. Da li mi volimo, ne volimo, ja lično mislim da mi imamo jedan
odnos vrlo, vrlo blizak odnos sa američkim narodom, sa administracijama imamo ovakav i onakav. Ali oni su odlučujući faktor, da ponovimo, u međunarodnim odnosima još uvek. I s kime ćemo da pregovaramo, da ponovimo što sam rekao na početku? Pa ne možeš da nađeš da pregovaraš sa Kinezima o rešenju za Kosovo, jer oni ne mogu da ga izdejstvuju na Kosovo. Jedini su Amerikanci. E sad, da li ćemo uspeti u tome ili ne, ali ako digneš ruke odmah i da kažeš oni su naši neprijatelji u određenim fazama, i jesu 99. godine, i jesu bili, ali sada pokazuju, koliko ja osjećam iz Vašingtona vibracije koje dolaze, da su otvoreni da sednu sa nama i da slušaju naše argumente. Prvi koji je, ja mislim da je to i sam Vučić rekao, da su Amerikanci sa Trumpom po prvi put počeli da slušaju sa Grenelom. Prvi put počeli da slušaju šta mi imamo da kažemo. U kojoj meri ovi sad slušaju, ne znam, ali potpuno si u pravu. Ovo je odsudan trenutak. Treba preživeti narednih 6-9 meseci dok se ne zahukta predizborna kampanja u Americi i da se vidi ko će se tamo iskristalisati kao kandidat. I onda nakon toga treba graditi dalje odnose. Ko preživi, priča će. Ko preživi, priča će. Da. Ako mogu da nastavim, izvinjavam se. Mislim, prvo ovo, ko je poslao Tačija? Da li zaista mislite da Tačija mogu Nemce pošalju u Hag? Ajde da se ne šalimo ono. Znači, Tačija su u Hag poslali Amerikanci, naravno, isti oni. To je opet još jedna priča o tim američkim prijateljima. Da ćete boljeg prijatelja od njega. Međutim, on je potrošen čovjek. I to je ono što su kod Amerikanaca je dosta gadno, što te oni sistemski podržavaju da kršiš zakon, da praviš razne probleme. I on sutra gleda, čekaj čovječe, pa što se radi? Pa ti si mi to rekao. Pa ta administracija više nije ovdje, ja nemam nikakve obaveze prema tebi, sećamo se slučaja Karadžić i tako dalje. Sljedeća administracija dođe i ona te lepo spakuje u Hag. Tako da je on čovjek... Ali evo, Mišo, samo jedna informacija. Razgovarao sam sa najopasnijim ljudima Srbije koji su bili gospodari života i smrti. I oni su mi pričali, i Englezi, i Amerikanci, kao svi bili ratovi 90-ih, oni nama kažu, vi ste krstaši našeg doba. Vi treba da zaustavite islamsku opasnost i da spasete Evropu. Ovo je kao kosovski boj. I kažem, mi smo se našli u Hagu, a oni su bili svedoci protiv nas. Je li moguće i sada nas uvuku u neku nesreću? Uvek. Dakle, s njima vrlo ozbiljan čovjek treba bude. Ali ovo je vrlo bitna priča. To ljudi da znaju ovde, već oni koji imaju prilike da prate te američke priče ispod, oni jedno 10 godina pričaju o tome, već o tome da je došlo vreme da se promene političke elite u regionu. Dakle, i deo pakete bio i Milo Đukanović, Tači i tako dalje. Dakle, sve njihovi vodeći poleni za redefiniciju ovog prostora, jer smatruju da su ti ljudi, s jedne strane oni kažu potrošeni i tako dalje, a s druge strane su zapravo previše moćni, previše novca, ugleda i tako dalje. I onda im sad umjesto toga treba dođu ovi neki novi... Poslušni koji zavise od njih. Tako je, koji nemaju sopstvene, da kažem, izvore prihoda ozbiljnih i tako dalje. I sad je, recimo, u tom njihovom paketu Mile Dodik na udaru kao sljedeći. Mislim da pominju i neke druge krajeve ovdje, da ne ulazim u tu celu priču. Dakle, prosto, ovo je neosporno. Nemaju Nemci snage da oni rade te vrste ovdje. Stvari, šta više, na Kosovu je, recimo, jedna od prostora gde su Nemci i Amerikanci i ranije imali. Sećamo se kako su ih hapsili Amerikanci i obaveštajci i tako dalje. To je jedna stvar, prosto oni odlučuju kad neko više im ne treba. A mi ne znamo za koga radi Tači. Mislimo da je na udaru Amerikanaca. Amerikanci ga smenjuju. Onda postoje priče da radi za Britance, za Nemce, a onda mu najmodernije rakete i sisteme daju Amerikanci. Iako je pod sankcijama. O Kurtiju. O Kurtiju. Da, dobro, Kurti je druga priča sad već, da, malo te dalje nemački te ono, ali evidentno je da prosto ima još ovdje Izrael, recimo, dosta počinje da biva prisutan i to je jedna od zanimljivih stvari, ali da ostavimo to za neku drugu priču, to u sklopu i Vašingtonskog sporazuma. Sećate se pregovori s Trumpom, kad šta je odjednom Izrael pravi odnose sa Kosovom i tako dalje.
To je jedna stvar o kojoj treba voditi računa. Znači, prosto oni kad reše da čiste ovde političke elite i da dovode neke poslušnije. Međutim, ni oni više nisu sve mogući. I to je ono što je velika novost i globalno u svetu, a i ovde, na ovim prostorima. Ovde, evo, Mile Dodik je dobar test. On misli da će uspeti da preživi direktnu konfrontaciju. Si njega Schmidt ne zanima. To je, Schmidt je prosto čovjek koji radi neke stvari odavde i mislim da je dobro što on direktno targetira američkog ambasadora kao čoveka od koga dolaze, dakle, direktne, konkretne stvari. Mislim, Schmidt ne može mnogo toga da uradi. Međutim, što se tiče rešavanja Kosmeta ovde, ja zaista prvi put čujem za ovu ideju u Hong Kongu, zato što, evo, ja sam proveo neko vreme u administraciji u vladi, koliko je to, neki 7 meseci bilo, 2005. kad je počinjala cela priča zagrevanja. Moj prvi radni dan u vladi je bio 10. januar, kad su došle dve visoke delegacije Grčke i Italije, što je vrlo zanimljivo nama, prijateljskih država, koje su nam prenule poruku sledeću. Dakle, priča je gotova, vi samo treba da potpišete i iz procesa, dakle, ko ide, izvučete najviše. I to je potpuno jasno bilo i predsedniku Tadiću i Koštunici šta oni hoće, ali je prosto naš odgovor bio, vi ljudi radite svoju priču, mi prosto nećemo da učestvujemo u predaji. To je ono što su oni pričali. Zaista, ni u jednom trenutku, ja sećam, u različitim periodima, na primer, nudili su i da oni imaju posebnu reprezentaciju. To su te Hong Kong varijante. Šta god znači samo da se izbegne neka vrsta, da tako kažem, formalnog priznanja i tako dalje. Međutim, oni su, i sećamo se pregovora 2006. sa Ahtisarijem. Šta smo mi tražili? Da Kosovo bude nezavisno, da se tako ne zove? Pa ne potpuno. Znači, bilo je tu različitih varijanti. Da, ono, govorimo otvoreno, srpska strana je realno uvek tražila neku vrstu podele i nadala se da bi ona formalno mogla na terenu da bude. Međutim, ono što je iskustvo bilo je da nikad niko sa zapadne strane nije nudio stvarnu podelu. Nego da je zapravo to uvek bilo u funkciji slabljenja pregovaračke pozicije, zato niko od naših nije ozbiljno, sem Dačića, povremeno više kao za unutrašnju stvar, ali suštinski je bilo otprilike uvek priča, aha, dakle vi ste zapravo, dakle vi nećete celo Kosovo i tako dalje. Zato smo mi pokrenuli poslednjih par godina, što ja mislim da je velika promjena u našoj unutrašnjoj priči i da je prevladala ideja da mi tražimo povrata Kosova u skladu sa rezolucijom 1244 sa svim njegovim stanovnicima. Dakle, i Albanci i Albancija. To je uvek bila priča. Ranije generacije to nisu, Dobrica Ćosić je jezivo od te priče, sećamo se, mi treba da se razgraničimo s njima gde god to bilo. Znači, bilo to u Ibar, bilo Merdare, bilo sutra Niš, što mislim da je tragedija. A suštinski ono što se promenilo, dakle, kad govorimo o tom, tim se prosto procesi koji se sad dešavaju. Pre neki dan Nedžmedin Spahiju je od vodećih poznavalaca doli analitičara, dakle, rekao da očekuje da ove godine oko 500.000 ljudi sa Kosova se iseli. Dakle, u međuvremenu vi imate te podatke. Nažalost, kod nas niko to ne vodi računa, ali u Nemačkoj, samo u Nemačkoj, recimo, za zadnje dve godine imate 200.000 ljudi koji su došli sa prostora Kosova i Metohije. I to postoje, dakle, ono proročanstvo oca Tadeja i Gavrila, da će jednom to prirodno isprazniti. I oni, ako idu u ovom pravcu, to će postati, kao što je ekonomski, manje više ne održi prostor. Vreme radi za nas u tom smislu. Ja opet vraćam na ovu poziciju, a to je neutralnost, da ne izbadne pogrešno, dakle, ovo što smo pričali. Ja zato mislim da je cela ideja neutralnosti i ne blokovskog sastavanja strašno bitna ovdje. I da ona, da mi imamo potencijal ogroman na njoj, što kaže, Turci će sutra da nas brane i da nam pomognu, da se malo našalim, jer je njima strašno bitna ova vrsta neutralnosti ovdje. Dakle, niti gubernija nečija, niti članstvo NATO pakta koji uključuje sutra da ginemo i da ratujemo protiv Rusa, nego jačanje jedne neutralne pozicije ovde u kojoj, i to smo, recimo, profesor Gartneru, on nije znao za to, a to treba prosto popularizovati. Kako je on rekao, vi morate da pokažete svetu da je vaša neutralnost
poželjne jednoj i drugoj strani. I na tome treba raditi. I postoje dva dobra primjera kako je Srbija to već radila. Dakle, ministar Dačić je povuče čovjeka. Ministar Dačić je rekao da su ovdje, mislim, 18. i 19. godine vođeni tajni pregovori između Talibana, koji su tada bili u opoziciji, i tadašnje vlasti, dakle, koje su Amerikanci podržavali. Dakle, priprema svene vlasti koja je bila zapravo jedna vrsta performansa. Čak ovdje su vođeni najtajniji razgovor između Amerikanaca i Rusa oko Ukrajine. Tako je. I za razliku od Talibana, niko nikad nije saznao ko je bio u Beogradu i o čemu razgovarao. Bio je Surkov. To je izašlo, recimo, u to doba najvažniji savjetnik predsjednika Putina. S druge strane, vrlo visoka delegacija na nivou bezbednostnog sektora i tako dalje. Dakle, to su dva dobra primjera u kojima se pokazalo da ovakva Srbija, neutralna, i može da ponudi dobre usluge od kojih imaju koristi jedni i drugi. I dakle, to je neki put, on podrazumeva, kao i u Austriji, vraćanje redovnog služenja vojnog roka. Jer vi, da biste bili neutralni, morate da budete i snažni. Dakle, u tom smislu, povratak, nešto za što se mi zalažemo već 13 godina, naravno, to nije ona jugoslovenska vojska, dakle, ono, godinu i po dana vojska. Dakle, ovaj model koji se nudi, gdje bi neka 4 mjeseca obuke generacija i prosto, znate šta, vrlo je bitno da ova deca razmažena danas, koja nikakav autoritet ne poštuju, koja žive na ovome, od kojih 70-80% nije sposobno da uradi zaista najelementarnije fizičke stvari, kao što je recimo skok unazad. Dakle, da odu, da jedno vreme ustaju makar u 6 sati. Nije, kod nas je problem skok napred. Unazad, tu smo švedski šampioni. Drug Lenin uvek govori o korak nazad, 2 koraka napred. Da se prisjetimo, mora čovjek nekada se vrati. Dva koraka nazad uvek. Nismo, nemojte tako. Ali, Mišo, ti si u Institutu za arapske studije dovodio razne ljude koji su svedoci bili istorije, koji su otkrivali nešto što nam je bilo potpuno nepoznato. Evo, Srbi su isterani Oluji iz Hrvatske. Mi uopšte nismo imali pojma o čemu se radi, zašto ti penzionisani američki generali. I on je, Peter Galbraith, kad je govorio pred vašim saradnicima iz instituta, ispričao neku priču da je Bihać bio pred padom. Da bi to bio najveći poraz ili prvi poraz NATO od 45. godine. I da su oni se obratili Hrvatima, da oni ne mogu da sačuvaju Bihać iz vazduha, da im treba pešadija. I da nekako usklade interese Hrvata da kao pešadija učestvuju u tome i da reintegrišu Krajinu, a da će Amerikanci da im pomognu u toj poduhvatu. To je bila priča za koju ovi nesretnici iz Krajine koji su proterani ili čak oni koji su bili na vlasti u Beogradu nisu imali pojma o čemu se radi. Pa dobro, ne bi se baš složio da mi... Ovo je bila nekad ozbiljna država. I kad govorimo o Miloševiću, dakle, u tom smislu, to naravno odumiralo je, smanjilo se u odnosu na onu raniju Titovu Jugoslaviju, ali to su bili ozbiljni sistemi. I ozbiljne, mislim, ajde da vratimo na njegov govor, dakle, od 2. oktobra, gdje je čovjek vrlo lepo definisao kako će se nastaviti. Šta god, ja sam isto protestovao protiv njega kao student i mlad čovjek. Ne napadaju oni Srbiju zbog Miloševića, nego Miloševića zbog Srbije. I onda stvarno, šta su tražili od Miloševića? Tražili su od Đinđića, Koštunice, Tadića, Vučića. Kogod da dođe, dakle. I to je taj problem, prosto postoji agenda ovdje. Ima jedan čovjek, nedavno smo, ajde iskoristimo to, vaš saradnik, novinar vaš, zvao se Dragoš Kalejić. I nedavno je, lepo je podsjetiti se, Bane Matić i njegova porodica su organizovali nedavno, to smo u novembru imali, stvarno je odlična ekipa ljudi govorila, povodom 80 godina rođenja, dakle, Dragoša Kalejića. Ono, ovo vreme kad ste vi radili, kad ste otvarali, dakle, u Dugi, on je pisao do 87. pa recimo 93. 4. 5. godina su udarne stvari. Vrlo je zanimljivo uzeti danas te spiskove. Recimo, njegova knjiga Izdana Evropa. Pa ste Izdana Evropa 94. godine. Gde imate, na primjer... On kao umetnik je bio prorok. Nije on samo umetnik bio. Čovjek putovao, išao, imao ona knjiga Rusija ustaje. Pa ste, 93. 4. godine izlazi knjiga Rusija ustaje, Rusija na kolenima. Ali išao... Bili smo zajedno u Moskvi. I odemo mi kod nekog
ruskog direktora Zavoda za amerikanistiku. I odemo jedne večeri, mi kod njega napadnemo Rusiju, falimo Ameriku. Sutradan na večeru dođe Drakušković. Kaže, ja moram da vam se izvinim. Ovi moji prijatelji najbolji, to je čija, kaže. I nemojte da se ljutite za ovo šta su oni pričali vama, oni su vas vređali. Ja pitam tog direktora za amerikanistiku, jeste vi nekad bili u Americi? On meni kaže, nisam, da ne utiče na moje mišljenje. To se meni jako dopalo. To je bila razorena Rusija, govorimo o 1991. godini. Još nije napravljen ovaj preobražaj. To su bili posljednji dani Gorbačova pred propašću, pred dolaskom Jeljcina. To je bilo jedno apsolutno beznađe. I mi odemo kod onog Vasiljeva, onog pamjatu, oni mašu tim zastavama. A mi shvatamo da je to KGB, a da nikakvi nacionalisti nisu bili. A bilo je, da završimo priču, zbog čega je ovo bitno, izvinjavam se Bojano samo. Da. Dakle, ti u vreme kad ste vi otvorili neke priče, to se dešavalo upravo u vreme kad sam mislio, a posle završava se sve i sad dolazi Amerika i samo treba se sluša Amerika i sljedećih 50 godina nije. Pazite, da smo slušali Ameriku tad, Republika Srpska ne bi postojala. Dakle, o Miloševiću treba vrlo onako, da kažemo, kad smo pomenuli ovdje da li su znali, nisu. Postojali su i tada i danas limiti prosto toga što možete da uradite. Neke stvari možete da prihvatite, neke ne možete. Niko nije hteo da ratuje ovdje. Realno je. Hteli su stranci ratovi. I o tome ste vi jako lepo otvorili stvari u Dugi, gdje su svi govorili da ste nenormalni tada, ali je zaista bilo otvaranje nekih priča i razumevanja dubinskih procesa koje sada vidimo. Vi ste tad pisali o tome da postoje ljudi, ja čito Dugu sve ono, evo ponovo gledao, da su planovi u Briselu da se smanji broj autentičnog stanovništva i da se ubaci što više imigranata, da se destabilizuju, da se pravi melting pot. Pisali ste o velikoj aferi, na primjer, 1991. godine u Italiji. To je vrlo zanimljivo, gdje se ispostavi da na čelu američkog finansijskog lobija koji razara liru i celu Evropu preko toga, je izvesni bankar koji je prihvatio to, kako se zvao čovjek je? Mario Draghi je. A onda posle 20 godina taj isti Super čovjek, Mario, Super koji Mario, će Evropu usrećiti. Tako je. Vodio prvo Evropsku centralnu banku, onda je bio premijer Italije i tako dalje. Dakle, postoje prosto neki procesi dugog trajanja u kojima čovjek nekad čak i mora frontalno. To nije normalno. Sa crkvom, sa Maticom Srpskom održali ste naučni skup srpski identitet, srpski jezik i zakon o rodnoj ravnopravnosti, govori je patrijarh Porfirije, mnogi naučni radnici. I ti si se zajedno s njima usprotivio jednom novom svetu gdje više ne znamo kako ćemo se obraćati, kome, kako će izgledati taj svet. Ovo već postoji u Nemačkoj, postoji u mnogim zemljama koji su ove šablone u ponašanju prihvatili. Evo da uzmem još dva minuta. Hvala vam prvo za mogućnost uopšte da o toj stvari koja je vrlo urgentna, uopšte nije na nivou, da kažem, spekulacija. Evo, ti si rekao, odbrana prirodne porodice kao krivično delo u Republici Srpskoj. Čekaj, odbrana porodice je krivično delo. Jeste, odbrana porodice je krivično delo. Ima, mogu da vam navedem broj. Čega, čujem da će biti kazne velike, 500.000 do... To je za izdržavanje, recimo, za... Evo o čemu se radi. Dakle, kratko ako mogu, dakle, u utorak 16. januara održan je veliki naučni skup u Narodnoj biblioteci koji su organizovali vrh naše crkve, dakle i sam patrijarh je bio govorio, vrlo jasne poruke poslao i oko zakona o rodnoj ravnopravnosti i zakona protiv diskriminacije, dakle pre svega o jezičkim rješenjima, jer ona su ovdje, da kažem, najviše na udaru i to je ono stvar sa kojom ćemo se vrlo skoro suočiti. I Matica Srpska je drugi, dakle, kao naša vodeća kulturna i naučna institucija, koja je već par godina pokrenula sa našim vodećim srbistima, dakle, protiv tih rešenja. Šta je ideja? Ideja je da se umjesto srpskog jezika uvede rodno-senzitivni jezik. Da postoje profesori sutra rodno-senzitivnog jezika. Naša deca uče u školi rodno-senzitivni umjesto srpskog i tako dalje. Šta je to?
polako, da ode. Dakle, protiv toga su ustali svi vodeći srbisti ove zemlje, dakle, sve katedre i tako dalje. I bili su i za vreme dok je pripreman zakon i slične stvari. O čemu se radi? Dakle, taj zakon je donet u doba gospođe Čomić. Dakle, paket sa nekoliko zakona, to je jedan krovni zakon koji pokušava da glajkšaltuje i redefiniše sve delove naše društvene stvarnosti od medija, nauke, prosvete, svih prostora. Oni regulišu i energetiku i bezbednost i tako dalje. Taj zakon treba. On je donet na brzinu i važenje ovih odredbi, dakle, to su pre svega ti članovi 44 i 37 koji se odnose na javnu sferu, dakle, upotrebu jezika u javnoj sferi, pitanje nauke, obrazovanja. Šta se kaže? Kaže se, su pomereni za 3 godine i 1. juna bi to trebalo da krene da važi. I to izgleda ovako. Objavljeno je nekoliko tih priručnika, vrlo zanimljivo, svi su na latinici, dakle, koji treba da objašnjavaju kako sutra, dakle, vatrogasica, episkopa i tako dalje, dakle, mitropolita i slične stvari, ovo, psihološkinja, sociološkinja, doktorica, sudika, sudinica, sutkinja, ne znam da li će hrvatska rešenja ili kako dalje. Dakle, radi se na jednom potpunom glajkšaltovanju jezika, uvode se nepostojeće reči koje su potpuno suprotne duhu srpskog jezika i našoj normativnoj gramatici, rečniku i tako dalje. I to nije problem što neko želi sutra sebe. To nije. Problem je što će to biti obavezujuće po cenju dakle, ozbiljnih kazni. Koliko su kazni? Od 50.000 do 2 miliona dinara. I dakle, sutra vi ako ne budete koristili taj jezik u ovoj emisiji ili, recimo, crkva, o tome je otac Velibor Džomić govorio, crkva će također morati da koristi taj jezik, dakle, u svojim emisijama, u dokumentima koje bude izdavala, univerzitet, svi ćemo morati na taj način da govorimo, da pišemo jezike, odnosno to Saša može... Evo, Saša da objasni kao profesor. Šta to znači? Je to neka nova politička korektnost? Ako to ne usvojimo, ti si rekao da je to... Istanbulska neka konferencija usvojila. Istanbulska konvencija, dakle, da. Koja je naložila, ali nije obavezujući. Mi smo zakon to učinili. Inače, neće nas primiti u Evropu, u civilizaciju, držat će nas na stubu srama kao staromodne, zatucane. To je vrlo nezgodna stvar sa tim zakonom u svakom pogledu. Ja sam za ravnopravnost svih ljudi na svetu. Ja sam jedan propali levičar, koji veruje apsolutno u to da su svi ljudi ravnopravni, što uzgred bude rečeno je hrišćanska ideja, da su svi ljudi ravnopravni ako nisu baš od Boga, ali onda evo nek su i čoveka, ali da su ravnopravni. Ja verujem u apsolutnu ravnopravnost i kolektivnih i partikularnih stvari. Verujem u slobodu opredeljenja. Ako se rodiš jedno jutro, probudiš, pa će budeš pingvin. Što se mene tiče, budi pingvin. Samo nemoj mene da teraš da nosim frak da bih ličio na tebe. Hoću reći. Nije problem u tome da vi pokrenete jednu inicijativu koja treba da proširi horizont slobode u društvu i koja treba da marginalnim grupama ili nekim drugim, dakle, ljudima pruži mogućnost. Veliki je problem kada vi to pretvorite u jedan surov sistem, u jedan zakon koji vitla motkom i koji vam preti. Koji vam preti tako da ne možete više da budete slobodan čovjek. Ne možete slobodno govoriti svoj jezik. Ne možete govoriti onaj jezik koji postoji, nego treba da govorite novo govorom, jednim drugim jezikom koji treba da izmislimo da bi on odgovarao određenim ciljevima. To nije dopustivo. Jezik pa čega, je... evo, već su hteli u skladu sa tim novim propisima da cenzurišu neke Disneyjeve filmove. Verovatno će ove naše klasične romane prevoditi na taj jezik. Ako je, već se menjaju neka izdanja knjiga u kojoj se izbacuju delovi koji mogu biti osjetljivi za neku vrstu populacije i menja se dakle, jezik u kojem oni govore. Znači, daću vam ja jedan idealan primjer. Znači, moje kolege koji su lingvisti su dali desetine izvanrednih primjera, ali evo ja dajem jedan najjednostavniji primjer zašto je to nasilje nad jezikom. Zamislite ovu rečenicu. Žena i muškarac su išli ili išle? Jer mi se sad ovdje bavimo dakle, rečima koje ne postoje, koje su nama rogobatne i trebalo je pustiti jezik i ljude da u narednih 50-100 godina razviju jezik
Ljudi će, dakle, razvojem društvenih odnosa pri konkretnih situacija, kao što ste imali monahinju, jer vam je bila potrebna monahinja, tako ćete imati i episkopu ako bude postojala episkopa, pa će ljudi izgraditi. A ovo je nasilje, a pazite rečenicu koja glasi, dakle, žena i muškarac, dakle, rodno, apsolutno savršena, su išli ili išle. To je sljedeći korak tog nonsensa, zato što struktura jezika ne može u sebe da primi ovo nasilje koje se vrši. I tako mora da se piše. I to mora da se piše. Ti ćeš sad kroz znake navoda, kroz kosne crte, kroz padežne nastavke, dok na kraju ne budeš pisao nekim jezikom koji ne može da se pročita. Možete da zamislite da ja sad držim predavanje da kažem svaki put i muški i ženski, ali zašto samo muški i ženski rod? Onda i svih onih 70 rodova koji se mogu... To je sljedeći korak, dakle, uvođenje zakona o rodnim identitetima sa tih 70. Ovo što je uređeno s ovim zakonom je apsolutni skandal, sram, jedan od najgorih trenutaka srpske samosvesti, i to ne srpske nacionalno, nego dakle, građanske samosvesti, koja ne razume sobstvenu tradiciju, istoriju i budućnost. Zato što u budućnosti ne možete da govorite nemogućim jezikom. Kao u onoj kineskoj poslici. Prvo pobrkate jezik, onda se pobrka pamet i sve drugo. Tu smo. Ja sam za ravnopravnost. Tu smo. Ja bolje, sam prvi. Bolje, to da pobrkamo pamet bolje sami da sebi. Bolje da nas bombarduju nego to da nam se desi. Nemojte bombardovanje. Pustite bombardovanje. Bolje da nas nikad niko ne bombarduje. Ovo bombardovanje mozga. Ali sve ima svoj kraj. Bolje da nikoga ne bombardujemo i bolje da niko nas ne bombarduje. Ali ovo je bombardovanje. Ovo je jedan oblik simboličkog bombardovanja. Bombe su, ako te promaši, ništa ti se nije desilo. Ovo će pogoditi sve. Ali nisu sve banke inostrane. Banka Poštanska štedionica je stabilna i jaka banka sa jasno artikulisanom državnim interesom, koja iz godine u godinu beleži sve bolje rezultate, čemu je pogodao pogodan ambijent u kojem posluje, odnosno ekonomska, finansijska i nacionalna stabilnost. Ovo je banka koja prkosi, a Rubino Vinjak je, kako kaže francuski predsjednik Emmanuel Macron, najbolji konjak van Francuske, uspeo je da kao jedini srpski brend u sred bombardovanja, u sred ratova, sankcija, prodaje u Zagrebu, ali ovo je jedna lakša light varijanta Rubinova Vinjakova. Ovo je bila Ćirkaca.